you dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. E, htela bih ovom prilikom da se zahvalim... ...zato što smo dobili konačno prvog sponzora... ...a to je e, vinarija Aleksić... ...naša domaća domaća vinarija iz a, Vranja. I ovo je njihov jedan jedno od najboljih vina... ...u pitanju je žuti cvet. Tako da ovim putem se puno zahvaljujem... ...što su prepoznali potencijal podcasta. Večeras imam jednu jako zanimljivu a, emisiju... ...to je jednu a, jako zanimljivu ličnost ovde kod mene. Ukoliko ste čuli za Matrix... Sony, Coldplay i tako dalje, o, obavezno ostanite do kraja misije, jer sa mnom večeras je najnepoznatiji srpski <laughs> dizajner Darko Marković, čuveni Dar Mar. Um, tako da, Darko, dobroveče. Dobroveče, Mašo, hvala što ste me pozvali. Ja bih samo ispravio, nisam okay. ja dizajner, ja sam entrepreneur, što bi rekli stranci ovo ovaj, i kako se zove. Ok, preduzetnik. Dobro. Preduzetnik, ajde da kažemo, ali definitivno najnepoznatiji i zahvala sam što sam pozvan jer ovo je prvi put za srpski podcast da dolazim. I ja sam jako počestvao ono što si uh, pristao, da ja budem prvi sagovornik. Hvala. Hvala, drago mi je da se tako dešava. Idemo da vidimo kako će biti ljudima, ali će biti zanimljivo. Ne, sigurno. Ja, da ja da će čekamo... biti zanimljivo na srpskom kao na engleskom kad se priča? Sad da ćemo da vidimo, to je to. E, dobro, Darko, vraćam ti u prošlost kao svako gosta. Ajmo devete gimnazije. Da. Ja sam, ja moram da napomenem za početak, kad me pita ja sam Beograđan, ali ja nisam Beograđan, ja sam paviljonac. Novo Beograda iz paviljona i veliki pozdrav za paviljone. Sadašnji Dorčolac. Sadašnji Dorčolac i pozdrav za moje Dorčolce sada, ali ako neko pita, ja sam uvek iz paviljona. I sudbina je htela da odem u tu devetu gimnaziju jer su mi otac i majka bili od devete gimnaziji. I ja nikad nisam planirao da budem dizajner, umetnik, preduzetnik. Ja nisam imao tu viziju u sebe. Možda sam nekad maštao pomislio, ali nikad nisam imao viziju jer mi jednostavno učen sam drugačije bio. Moji nisu želi da ja budem umetnik. I onda dolazi kraj devete gimnazije i otac ne zna šta će sa, sa mnom. Ja sam već onako bio dosta nestabilan kao klinac. Jednostavno idem levo, idem desno. Bavio sam se video igricama, sam se bavio tom i bilo onako, igrao sam i profesionalno sam ih igrao. I to mi je jako bitno i volim to da pomenem i pozdravim sada ekipu sa Counter Strike, sam sigurno da će neki pa, pa gledati. Pozdrav za sve! Pozdrav za sve, ali <laughs> za ove ljude specifično, jer ta generacija, na primjer, Counter Strike, jako je bitno da pomenem, zato što je to bila specifična era video igara. Vi niste imali tada sponzore, niste imali menadžere, to je jednostavno bio sport Koje su to godine? To su od 2002. do 2005. I to je u tom momentu, evolviralo, znači raslo je sada, da to milijarde pravi, ali tad nije bilo para, i igrali su samo oni koji su zaista zainteresovani bili. Ali ja nisam kapirao koliko će to imati veliki ude u mom daljem životu, jer vi morate voditi tim, odjedno imate pet igrača koji vodite, nema trenera, vi ga vodite, morate financije balansirate, morate taktike, morate ovo ono... I to je, kazni se, bilo ultimativno u mom, kad sam odobrao fakultet i kad sam krenuo sa biznisom, napravila je veliku promenu, znači, no, ja... znači, ljudi ne, ne znaju koliko to sport, kao, ono, kao pravi, pravi sport igrice. Jeste, to je sad došlo na neke nivoje nenormalne, nenormalne pare pravi, ali u to vreme, jednostavno, to je bio, znači, ti vodiš sve. I sad imaš četiri još čoveka sa sobom, plus petog, uh, ovoga, kako se zove igrača na klupi, i jednostavno, to je onako, je dosta se isklesalo i cela ta generacija je dosta uspešna ja bi ti vrlo rado preporučio neke ljude da dovedeš se to Counter Strike-a zato što zano su <laughs> okay. jako uspešni dan danas kad smo stari i mati. To, to na kraju emisije ima listin ljudi da. koji ćemo da po, ove, stavimo da e, E sad sam raširio pa da pučem sumu sumarom deveta gimnazija, moji nisu želeli da se bavim umetnošću, otac mašinski, mašinski inženjer, majka ekonomista i ovaj... Tradicional. Pa da, tradicional, onako želi su da radim u firmi, želeli su nešto što je sa matematikom meni je išla dobro matematika, ali ja sam nekako već tada se bavio 3D-om. Ja sam to slučajno krenuo sam. Od 16. 16. godine, kao da što smo pomenuli od 16. <laughs> da. I, ovaj, I onda sam teo neku umetnost, eto, ja nisam ni znao šta hoću, jednostavno, ja sam teo dizajnje automobile još tada. Ali ti kažeš, Srbi hoće dizajnje automobila, oni te pogledaju si lud. Što je normalno, nema industrije ovde, šta ćeš, mislim. Da. I otac kaže, ti na arhitekturu. Imaš malo umetnost, malo matematika, fizika, beton i svi ti predmeti. I dešava se to, dve, dve se smešna stvar dešava da baš te godine kad ja treba da upišem, oni razvoju arhitekturu i građevinu totalno i ti nemaš više uopšte matematiku, beton, tako da... Dešava... Dodazi građevini, a arhitekturi ostaje nešto drugo. Ostaje da fotografišu, ja to se uvijek šalim, ali mislim, to je stvarno tako sada. Međutim, ja ne upišem arhitekturu, nemam dovoljno bodova, pola boda mi je falilo. Hvala ti Bože. <laughs> da, sad kažem ja hvala ti Bože, a odem na primjenjenu da se raspitam i ja pokažem radu i oni kažu, dečko ajde ti nešto drugo da radiš, jednostavno nije ovo za tebe. Međutim, ono što sad kad pogledam posle toliko godina kad je prošlo, stvarno, mislim ja sam čiču, crtao Čiča Gliše, ja nisam ti učio. Ti si imao 87. 87. Ali ja sam crtao Čiča Gliše, stvarno, ja nisam znao da crtam, ja u gimnaziji nisam učio, crtam jednostavno i nisam imao a dizajn je sve osim crtanje sad kad pogledam, ali ti na fakultetima ovde i to, to želim da napomenem za generacije, pustite te tehnikalije, crtanje je tehnikalija. To se uči, veština. To je veština, kao, sve može se naučiti. Znači, ljudi kad vide moje crteže misle da sam ja ceo život crtao, jer su sad na jako visokom nivou. Ja sam čičak liše crtao tada i to je jedna velika istina. Ali u glavi sam imao svašta. Međutim, ode mi to i odbio mi jedno i drugo. I sad ja onako ne znam šta ću sam sa sobom. Otac nezadovoljan, majka nezadovoljan, ja još nezadovoljniji. I Megatrend otvori za dizajn. I kaže, otac, nećeš ti meni na ulici da ostaneš, ideš ti tamo privatno, pa se prebaci kasnije. Ja sam preplakao te dane, ja sebe nisam mogao, meni je to bio jedan veliki neospeh u životu, jednostavno da ja ode na privatni fakultet. I ja taj fakultet nikad nisam priznao. I meni isto to je jedna jako draga stvar, jer mogao sam realno sagledati stvari. Ne da ne bude nerealno, kasnije sam vidio ljude koji upišu privatni fakultet, i onda je krenula kritična masa se pravi, sve više je ljudi bilo. I onda ga oni krenu da opravdavaju, pa znaš, ali privatni je bolji, više vremena za tebe, ali mislim, ja sam mogu realno sagledam, one knjige su bile na jednoj strani jedno slovo, ja umem da se šalim, bukvalno, znači da naučiš za da ispit, stvarno je bilo nisko. Ali sam se ja toliko iznervirao i naljutio na tu primenjenu arhitekturu i na sve, ja sam rekao, sad ću svima pokažem i do četvrte... Je srpski inat. Srpski inat, <laughs> yes. srpski paviljonski inat. <laughs> I ovaj do četvrte godine najnagrađivani student dizajna za istočnu Evropu. I bi došao sam kao najloši, završio sam kao najbolji to, bio sam i dalje na Megatrendu, konstantno sam ostao duže da radim i onda sam dobio Lamborghini stipendiju i otišao u Milano na Scuola politehnika di Design i ništa i onda, mislim, moja karijera je jako razbacana, ja verovatno da im sada mnogo šire, ima pokušana da se sazmem. ne, da sam... ne, ne, slobodno šire, mislim da bi i, i meni jako zanimljivo, verujem da će gledalcima da bude, samo ti nastavi. Evo, nastavljam. <laughs> I ništa, ja sam onda otišao tamo, a, tamo je te godine razbijen stadion u Đenovi, Srbi kad su skakali i ostalo, mi tad baš nismo voljeni bili, to je onako jedan pritisak stavio na mene da me guraju sa strane, a došli su i najbolji studenti sveta od dizajna automobila. Ja nisam mogu da im pariram, to ću iskreno, znači, I opet se dešava što se desilo na arhidu, ja nisam mogu u tom momentu parirati. oni dolaze momci s Pasadene, CCS-a, Londonskog univerziteta, to su stvarno prestižni univerziteti koji koštaju boga oca, i oni su tamo imali jednostavnu edukaciju, usmerenu sve, ja nisam znao crtam. U I dalje ne znam dovoljno dobro crtam. Ja znam da crtam, ali ne na tom nivou. A to Darko bi master to je master. I transportation design, to znači deš, za kola, da dizajneraš automobila. Lamborghini nas je financirao, imao sam tu čast da rukujem se sa Volter da Silvom, to je do tom momentu bio neprikosoveni broj jedan koji je vodio celu filijalu Volkswagena i ovaj kako se zove, i bio je Lamborghini, kako se zvao gospodin uh, Perini, Filippo Perini. I ništa dešava se na tom fakultetu, se dešava ja sad pokušam da sustignem te studente. Međutim, dve godine je jako kratak period, godine i 8 meseci, to je kratak period da ih vi sustignete. I dešava se to, neke nesuglasice dolaze tu, međutim, ekonomska kriza kreće, opet nešto ne valja, naravno. I kreće ekonomska kriza, ja sam mislio kad sam dobio Lamborghini u stipendiju da je to to. Lansirao sam se uz VT, kraj. kraj On no, ima karijera u Lamborghini. Pa ja sam se nadao, ali život me je vrlo brzo povrgo jednostavno. I to je onako jedan šamar bio od ozgo, jednostavno, da se vratim u realnost. Da ja ne mogu, ja završam kao najbolji u klasi. Znači, stvarno sam, dizajnirali smo specijalno vozilo i td. I jednostavno završavam i dešava se to da troje dobio posao. Ja ga ne dobijam, imam srpski pasaž. I mene vraćaju, Beograd ne vraćaju. I ja sad opet, kataklizma. Kataklizma u glavi. I to je neki jako čudan period Kogu za mene. Koliko si imao godina tada? 23, 24. Jako čudan period za mene, zato što dešava se da sledeće dve godine ja sam veliki nađija. I volim da radim mnogo. I ja sam poslao 340 CV-eva, znam na pamet koliko ih je bilo. Znači, sve sam probao, ja sam po svaku cenu hteo da odem iz Srbije, jer ovde nije bilo dizajna u tom momentu, vi ne, nema kuda, imaš grafički dizajn, ti nemaš... Dobro, nije, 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 ni danas to na nekom zavidnom nivou, ali napredovali smo. Napredovalo je dosta, dosta je napredovalo. I, um, i jedna scena koja je onako, to, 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 to je moment kad ja zaista želim da pobegnem iz Srbije, Međutim, otac je tu meni, to će biti jako bitno kasnije u priči, ugravirao je da je Beograd jedinstven grad i da ja sam dužan da štitim i Beograd i Srbiju i da ih prezentujem na najbolji način. On je Beograđanin, isto s Novog Beograda, i on je uvek meni brusio mozak jednostavno. To je stvarno bilo brušenje mozga, moraš da budeš gospodin, moraš ovo, moraš ono, i nikad ne ostalje Beograd. Ali ja se želim da pobegnem, ja se radim sve kontradiktorno od onoga što je trebalo i on je bio jako tužan zbog toga. Međutim, život imao planove da ja ostanem u Beogradu, A dešava se to da posle dve godine, taj čudan, zašto je period, što sam krenuo, malo sam se razgrano, izvinjavam se, dešava se to da mene hoće sve kompanije. Do momenta dok ne kažem da imam srpski pasaž. I sad ja počinjem u jednom momentu u glavi onako... što sam, sam se rodio ovde? <laughs> ne, nego više je bilo, ja možda tripujem, jel, ovo, jer ovo, ja sam možda, u jednom momentu sam bio uvršen u top 100 mladih dizajnera a ne mogu posao da nađem. I sada, jako će, a zašto je ta barijera pasoš, ako si najbolji? Evo ovako. Uh, nemaš radno iskustvo. Ta industrija je jako zatvorena. Industrijski dizajn ne toliko, ali autoindustrija je jako zatvorena. Te, ti moraš iskustvo da imaš. Jer oni se, uh, oni imaju auto, ti, oni se uvijek, uh, to je najteži dizajn od dizajnu, oni smatraju. I jako teško ruzi, oni smatraju, ti trebaš iskustvo da imaš. I dešava se to. Sad je još je jedna jako čudna i smešna situacija. Uh, Na Naprimer, eto Zijac završi, on je e, u tom momentu treći svet, Indijac, oni su treći svet isto, I, ali on kad završi, on ima dizajn, industriju gde da može stekne o, i znanje i ostalo, jednostavno i da dobije ta experience, da ima work experience i da onda u CV-u da napiše. To može i Bugarin, to može i Rumun, to može i Hrvat, to može i u Africi čak mogu, ali mi a u Srbiji nema, nema gde, ja nemam koma gde da odem, gde da skupim i oj, kako se zove, dešava se to da jednostavno ja ne mogu da dobijem to. I meni to treba. I ja sam po svaku cenu hteo, zainatio se, znači idem i 2013. me uzme Bertone. Čuveni Bertone italijanski me uzme, dođi ti rešit ćemo mi papire u Italiju, u Torino. I ja sedem na avionu i oni bankrotiraju dok sam ja u avionu. I oni bankrotiraju dok sam ja u avionu. I ja ono, mislim, najradije bi išću po kosu sebi na aerodromu i td. Ništa, vratim se ja, stižem i pismo, otvoramo drugu kompaniju, naravno zaobilaze se zakoni, otvorit ćemo isto ekipu, zaćemo se tako i tako. I ja odlazim u od Torino, Bertoneva cela ekipa tu i dolazim i ovaj, krećem da radim ilegalno, to je jedna velika istina, ja sam ilegalno pa da, bio. Pa. Nije bilo načina. Ali ja po svakom. Mislim da su svi preduzetnici u životu bili u nekom momentu ilegalci. Čak i u svoje zemlje. Kriminalci. <laughs> Čak i u svoje zemlje. Tako da sve je okej. Okay. Jednostavno se desilo to da sam ja morao tako i nisam imao opciju. I ja sam se duboko nadao da ja ću se pokazati tamo i udri i udri. I ostao sam preko vremena. Radio sam pa dobrih 18 sati, spavam i radim i to je znači ono stvarno bilo. I posle 6 meseci to je već bilo na klimavim nogama, međutim moje znanje je tu drastično poraslo. Ali sam i video da ne želim dizajnu automobila se bavim. Zašto? Je, imao sam tu sreću, su mi otvorene ruke, odrešene, jer Pola Bertone u tom momentu krenulo da ide svi jaki dizajne, neće da ostaje u takvoj kompaniji. Mislim, radimo na kompjutorima iz 2010. fazom, radimo, raspadaju se, neće oni o tome rade, navikli su na za određen, a ja gladan, oći bilo čemu, samo da vidim to kako izgleda i dobijam tu sreću da dizajniram auto, a stvarno auto ceo. Znači za koros kineski da radim i tada mi su, oni su nam bili klijenti u tom momentu. Dizajner inače od to bila prvo dobio de, šest godina radi na faru. Pa onda se odatle, a ja dobijam tu... Pa sam te taj proces ili zatvorena jako industrija, jako egoistična industrija, stari gure u mlađe nadole. Mislim, ok, u svakom biznisu toga ima, ali ovde je ogromna konkurencija, uh, dizajn je jako emotivna profesija i vrlo redko ko među dizajnerima ume da se ponaša, ja to često kažem. Znači, pogotovo tim kar to je saplitanje na sve, na sve strane. Međutim, preživio sam i to. I na kraju su odabrali moj auto se proizvodi. Ali sam vidio da ne želim da budem dizajner automobila, međutim ja i dalje forsiram, posle svega što sam prošao, došao sam, neću da idem. Ti tamo imaš, dani, mislim, autosnih dani na 14 meseci, ti u jednom momentu imaš finalni proizvod. I ti sada u finalnom proizvodu, na primjer, ona linija na strani auta, ti je pomeraš za milimetar, gore, dole, kriva. To su sad finese. Ali ti to radiš mesec dana. Znači, međutim, ja sam tu razvio nenormalne osjećaje za proporcije, zahvaljujući tome. Drugi nisu to hteli rade. Ja to radim jer sve, ja ću sve uraditi samo da mi date papire, a i mnogo volim tu profesiju i jednostavno da dešava se to. I ništa, nisu mi dali papire, <laughs> vratio sam se u Beograd i bez para i bez ičega prevaren i tu sam onako otišao u neku kataklizmu sa Da, sam teo te pitam, koliko je to za te godine tvoje koje imaš izazovno i teško i posle toliko cimanja i svega što si uradio, opet nula. I kao konstantno nula, ti, ti ne ideš u plus, ti, ne, ti minus. iz minusa u pozitivnu nulu, iz minusa u pozitivnu nulu. Pa... To onako, uh, Ja sam osoba... Do dvadesetim. Dvadesete, da. Da, to je ono nevarovatno, svi moji drugari tad već imaju posao i zarađuju kako treba, ja nemam ni posao, nemam ništa jednostavno, uložene pare od mene, od roditelja. Uh, ja ne volim lake stvari. Moji drugari vole da se šale i da kaže ne voli lake žene, ali ja stvarno ne volim lake stvari. I ceo živ, nisam, ja, ja sam takav jednostavno, kad je nešto teško, je to mene radi jednostavno da se progura. I to ja mislim da je to mene spasilo da ja preživim da ja preživim u tome ovaj, kako se zove, jer jednostavno a, treba malo luda da budeš da ti izdržavaš te stvari jednostavno i da konstantno guraš, a ništa ne dobijaš. Međutim, ja sam imao širu neku viziju u svojoj glavi i, neko, i to je bila neka ogromna strast. Dizajn i umetnost je si moja velika ljubav. I jednostavno, kad imaš toliko ljubav, kad dođu ti problematični momenti, ti ćeš da prevazit ćeš s tom ljubavju. Pare to ne mogu prevazit Ali to će biti jedna velika beneficija za mene u daljoj karijeri. Jer bit će mnogo izazova da će drugi je padu, ja padaju, ja nastavljam, ja znam kako mi je bilo pre. Da. Ali sam... Aj, rekli smo kad otakneš dno, to si mi baš i rekao, da imaš onda posebno jedno, jednu kreativu u glavi. <laughs> A, kre, da, kreati, kreati, kad otakneš dno, prvo što kreneš da sanjaš. Ali drugo što padneš na leđe, i sve dočekaj na leđe, ja to apsolutno stojim, jer vidiš širu sliku, vidiš. Šta te okružuje, kreneš da vidiš. Kada, kada nisi na dnu, ti ne vidiš te stvari. I to je stvarno tako. I moj najkreativniji proces i karijere je kad sam bio na dnu jednostavno, jer gladan si. Ali glad nije hrana, jer hrana i najsiromašni ljudi dođu do hrane eventualno. I ona utoli, ali moraš neku drugu glad da imaš. A ja sam uvek imao to glad iz jednog razloga i sad dolazim od onog najbitnijeg. Ja sam s 13 godina dobio diabetes. Posle bombardovanja Srbije i t.d. nikad nije možda, ne može da se poveže jedno sa drugim, ali je počelo da mi se razvija simptom za simptomom posle bombardovanja. Ja ne mogu kažem da je sigurno zbog toga, ali niko u porodici nema. Ja sam tip 1 diabetičar, mislim, imam senzore na sebi i ostalo Zdrav sam kodren, bit će meni duga karijera, pazim na to i t.d. nikakve komplikacije skratim. I uh, ja sam uvijek ovaj bio gladan da se dokažem. jer mene su kod klinca sklonili iz futbolskog tima tada još. A bio sam dobar, nisam bio toliko loš, bio sam stvarno samo... I oni su mi samo ocekli, neće se bave diabetesom i ostalo. I ta glad je uvek ostala. Uvek je ostala. Ja sam uvek gladan da se pokažem, dokažem, da uradim bolje, da testiram svoje limite. I sa diabetesom sam i testirao uvek svoje limite. Jer u to vreme se nije znalo šta su limiti. Danas ljudi mogu sasvim normalno žive, neki najgovi sportista su diabetičari. Ali ja tad nisam joj vidim nikoga to. Jednostavno, to je okruženje. Ali to sanjanje, ja sam sanjao, ja sam uvek sanjao velikim stvarima, mene nisu sitne stvari zanimale. Ja sam uvek imao grandiozne snove, milione itd. i td. Dobro, itd. viš kako su se, doći ćemo do toga da su se ostvarili, ali evo, ti si živi dokaz koliko ono od, od na do, do zvezda. Pa, ajde tako da kažemo, ovaj, mislim da Ti i ja smo ista generacija. To smo A, da. ajde, prilike, dobro. Dobro, nemoj mi dodaješ godine, ali ja smo ista generacija. I jednostavno mislim, mi smo toj generaciji učeni da teškim radom do svega dođeš. I ja apsolutno stojim iza toga. Nove generacije nisu... To nam da je akoče. ugravirano što si ti Jeste, znači, ali, ali ima tu naravno gomila faktora koji još, ali sve to možeš sa teškim radom da prevaziđeš. Znači, i taj pasoš, kako srpski možeš sa teškim radom, samo Jeste. A drugo je, generacija nove, to, to svako, svi smo mi programirani na neki način. Nova generacija je programirana zavidi onome koji ima i da ga zove da je entitled. Da. I mi to nikad nismo imali. I sad svi, ti si entitled. A niko se ne pida kako je taj došao do te entitlementa. Yes. Izvinjam se što koristim engleske reči, ali to je glavno ono što bruse sada mozak. I ništa, 2015. je pukla skroz karijera, ja sam otišao u haos, jednostavno, jer uh, umorio sam se. Umorio sam se, zaista sam se umorio nula, konstantna nula. Sanjem ja i dalje, ali vraćam se, živim kod svojih, skroz uh, u sobu se vraćam, jednostavno sedim tamo. Ovaj... Ali rekli smo da je to sve i pre podcasta zbog te sramote da. A, koju a, naš, mislim, većina ljudi danas nema, apsolutno. I da ti si mogao da imaš i neki bolj komp nego ona iz 2009. koji si koristio i da su teli da ti možda i daju opet opremu i da ti kupe i da ti nabave, ali da ti zbog te sramote što, si, što nisi opravdo možda očekivanja, ti nisi ovaj, to tražio. Pa ja prvo imam majku koja je toliko brinula o meni zbog dijabetesa, ja sam joj dužan mnogo toga jednostavno ima moca koji je uvek ulagali lagali su u mene, mislim, odeš u Italiju i ostalo mora malo da se uloži, ne može sve od nule skroz jednostavno. I on jednostavno pomaga i osetio sam krivicu, sam osetio veliku i, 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 sramotu, jer jednostavno smatrao sam da nisam uradio kako treba, da nisam uradio kako treba i da sam možda ih i razočarao, jako oni nikad to nisu rekli, niti su mi bilo šta, ja sam sebi prebacio. I kad sam se vratio da živim sa njima, ja krećem da radim upravo ono što meni život stalno sugeriše. U koje god sam bio fakultetu, u firmi, sam bio obedljivo najbolji gde sam bio. I to nisam ja pričao, to su statistike pokazivale. I pokazio sam afinitete, ne samo dizajnje automobila, ja sam mogu dizajnirati i oružje, i, i karaktera, i i sva, svašta nešto... što si mi rekao, ti si nešto kao Tesla u dizajnu. Ti imaš to u glavi, ali tad nisi kao imao te crtačke sposobnosti, ali ti znaš kako to nešto treba da izgleda. Ne mogu se porediti sa Tesla. Pa, pa dobro, te, ne, dobra, ali... ali... Ali, ali, jednostavno imam vizije uvek kako mogu. Ja mogu sve, jer to dolazi do toga da ja mogu sve da raščlanim i, i, i kako, kako su došli do toga. Jer dizajn jeste raščlanivanje. A to dolazi od diabetesa, jer diabetes je raščlanivanje. Insulin, bazalni, bla, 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 fizička. I ti stalno raščlanjuješ, I to se pokazalo o dizajnu jako praktično, ja ga sklozi i znam kako ću dođen do toga. S tim sam rođen jednostavno. I uh, 2015. zbog te krivice, ja sam se vratio živim sa mojima, ja sam bio bilo kakve pare da uzimam od njih. Dinar neću da uzimam od njih. Moj Ali nu... ne zarađuješ? Ne zarađujem dinar. Znači ja, ja ne mogu da odim s devoj na piće u gradi, jer jedna sam nemam u tom momentu. Jer on je život, imam auto koji stoji ispred zgrade, ja neću da ga vozim. Imam stan, ja neću da idem u stan zato što ga ne zaslužujem. Majka plače, mislim sad će se nađuti kad vidi ovo što sam uopšte rekao, ali imam stan svoj, ja neću da idem jer sam zinatim se i kažem nemam da plaćam ovi ovaj, kako se zove struju i ostalo. Ali imam kompis 2009. Imam kompis ja koji kompis da mi je odzvojio nevim. takmičenja. E, i dešava se to da ja u tom momentu samo ovako stavljam stvari, ovako ih stavljam na 100. i kažem njima ovako, hranu ću da uzmem, daćete mi ovi ovaj, kako se zove, oću da idem na te spiritualne stvari, daćete mi malo tu para koliko to košta. Pošto nije da moji nisu imali pare, to bi bila jedna velika laž. imali su pare da mi daju, da sam mu teo najbolji komp, dobio bi najbolji komp. I čak i, mislim, i nudili smo mi, i otac je više puta me molio da uzmem kom kom? Kom je tada bio u ajde, molim te, uzmi, vrati. Pozdrav vratu. za kuma. A ja uzem, da, pozdrav veliki za kuma. Ovo, kako se zove, a ja imam uh, kompjuter od 14 inči HP 2009. godište, to je 2015. Koji se pregreva sa 2 GB RAM. Mislim, katastrofa za dizajn, ne možeš ništa da se uradi na njemu. Ali sam ja imao jednu filozofiju koju primenjujem i dalje na biznisu. Mene je uvek smaralo i kad sam bio det, i to se sećam ovaj kako se zove, vozio sam rolere, sam vozio. I onda su druga deca, volimo sam jako dobro, sam imao rolere, obožavao sam rolere, i onda su mi moji uzeli. I onda su druga deca, bilo on vozi tako dobro zbog rolera. E onda sam ja uzimao druge dece lošije rolere da im pokažem da mogu sad ti. I ta filozofija kasnije se desila meni. Deda kad je uh, preminuo, to je deda ugravirao mene, deda je preminuo te godine 2015. I ja sam u presmrti obećao da ću da rešim sve. To je moje obećanje bilo. Jednostavno osetio sam i krivicu i hteo sam da rešim. Ali ja se sećam jedne stvari ko klinac, ja sam futbol, volao mnogo da igram i sad igraju deca ovaj kako se zove futbol i neće starije me pustiti da igram s njima. I ja na sve načine pokušavam, kako, neće me pustiti 4-5 godina starije, ja dete vrijeme 4-5 godina neće me busti i deda mi kupi malu loptu, oliku loptu se sećam, i ovaj kako se zove, i kaže, i ovo sad ljud što mi kupio malu loptu, hoću pravu loptu kao i svako dete, jel te? I on kaže, ako možeš s malom da igraš, teže je mnogo. Kad dođe velika bit će mnogo lakše. I to je istina bila, i tako je bilo i sa kompjuterom, i sa tim kompjuterom koji se pregreo, ja sam uzimao knjigu da ga hladim, toliki sam i nađevio, ja ga hladim sa knjigom na svaki 20 minuta, da bi, da bi on radio, bi mi završio posao. Ja sam svoje dva najveće na svetu. To su? ArtStation ovo takmičenje da ću postati board council member, to je najveći sajt za dizajn koji propagira umetnike. 9000, ja mislim, ljudi da je učestalo te godine. Ja sam osvojio, to je eksplodiralo ko bomba i CG Talk sam osvojio. To je drugi najveći sajt. Oba sam uzao, moje ime se momentalno pojelo, a mene je život uvek usmeravao da idem u solo karijeru. Ja nisam imao hrabrost. Ja nikad nisam imao hrabrosti, nikad se nisam busao, ja sam najbolji, ja sam ovo, ja sam ovo, tako su me moji vaspitali jednostavno. Ali su uspesi se nizali, nizali i kolodno. pokazivali uvek da jesi. Uvek su pokazivali, uvek su pokazivali, ali nemam hrabrosti, to je ono jako bitno, znači, jer jednostavno sve vreme, ja sam isprogramiran bio da ja ne treba to da mislim. I onda ta dva takmičenja kreću i da sum, sumiramo sve, ovaj... Oni su krenuli i odatle moja karijera Krenuo sam pod imenom Darmar, Darko Marković Darmar. I od jednu celu industriju. Da god se pojavim, napravim Darmar. Napravim Darmar, to je to, to je to. To je to. I jednostavno se desilo to da je moje ime počelo svetski poznato da bude. Znači, samo je preko noći. Ali pare još uvek nije bilo. Pare su kasnije krenule dolaze. Jer ja sam onda morao naučiti kako se klijenti privlače pa sam krenuo klijentima da učim. Pa, pa si sam... si učio biznisu zapravo. Da, onda sam, ja sam, ne znam se koliko sam knjiga pročitao biznisu, znači jednostavno pa sam, kasnije je legalno doći ćemo do toga, pa sam prava krenuo da učim, jednostavno internacionalne zakone, pa ekonomija, pa i to je taj moj kapacitet da rašlanim sve i da ga, da ga... a i dešava se jako bitan moment da me svi stalno gunu sa strane, niko neće mi pomogne, što je normalno da se razujemo. I, i to kad me gune sa strane za mene to nije finalni rezultat drugi ljudi se pokunje, ja se ne pokunjem nego kažem kako ja to da rešim ne, ne ono kao, nemam pare u tom momentu ok, nemam ih. Kako ne. iz toga da izađem? Kako da nađem pare? Znači ne nemam ih, kako da ih nađem? A ne previše košta, ne premalo košta, ljudi barijere stavljaju sebi kako to da rešim? Ne vidiš problem, vidiš rešenje. Ne vidim rešenje tražim kao pa to momentu, da. tražim kao to momentu tako da eto to je Do 2023. je ta karijera eksplodirala korak po korak. Mislim, ne znam gde sad da vas u toj karijeri, jer to ide na razne Sludar strane. Uvijek gde je zanimljivo. <laughs> ide na razne strane, dešava se to da ja sam radio na... Ali ovako, znači ti si uh, prevashodno dizajner za automobile, A ti totalno nešto drugo radiš. Ja sam u uvodu spomenula Matrix, Coldplay, uh, Star Trek, uh, Black Adam's. Black Adam, Adam. Adam. Adam usavamo <laughs> jednom znači nonstop. Ovaj i je, šta se radilo za njih? Kako je do toga došlo? Kako su ti kontaktirali taj neki put? To tu e, baš da je. Evo, ovako, priče. evo tako, imaju dve zanimljive priče tu. Ja sam imao dosta uh, upoznao sam dosta loših ljudi koji su me sabotirali, ali kad se upoznam dobru osobu, to je bila eksplozija. Bukvalno to su bile varnice na sve strane, znači. Uh, na primer za Matrix. Uh, ja, Samo da kažemo šta, da su oni mali robotići. Oni što šetaju po neovu. Da, ja sam, ja sam dva komada radio. Uh, evo, sad ću vam reći zašto sam da imena, pošto su kao samo ta dva. Da, da. Sad ću vam reći, uh, radio, sam, radio sam sa Double Negativom iz Londona, koja je jedna najveća studija na svetu. Kako se desila ta saradnja? Ode mi ja, budem poznan da budem na jednoj konferenciji predavač. Pošto sam kasnije predavao sam u Indiji, predavao sam i dosta sam mesta predavao, jednostavno osim u Srbiji. <laughs> je života, tako je. Moj voljeni Beograd, me nije, mi ne pozna i dalje. <laughs> ja, ja mislim da ja od atli crpim onako uh, neku energiju, jednostavno od tog odbijanja od mojih ljudi, jer zaista mnogo sam dobio od odbijanja, da ja stalno i njima moram pokažem da ima drugi put i da konstantno to radi. I samo mi se šire ti vidici zbog toga, jednostavno, to je moje neko vidjenje. Kada pričam i sa drugarima i sa roditeljima i sa svima kad pričam, to je neko moje vidjenje toga. Ali odem ja tu konferenciju, i upoznam jednu devojku iz Walt Disneya, ona je art direktor tamo, i mi pričamo nešto. I sad mi smo pričali, pola konferencija, ja sam ostao sa, sa njom tamo da, da, da sedim pričam dok su svi išli nešto, i pričali smo o životu, smo ovako pričali. I doći ćemo toga o ovome što stoji na stolu, ta moja personalna knjiga. I ja kažem, ja bi ti volala da vidiš, ti si art direktor, meni bi mnogo značilo da ti vidiš, ti si pozicionirana, ja sam još uvek tad, to je 2017. Ovaj pošto su glavno filmovi dve godine ranije pre nego što izađe tri otprilike. I ja je pitam da bi ti pogledaj, i pogleda i sada devojka prevrti i nije nikakav komentar dala. I još jedna stvar koju ja to svim mladim ljudima kažem, da ne budu burni kad ne dobiju ono što očekuju, ono što treba. Feedback sa, koji fi, traže. Da? Tako je, ne možeš, neka ljudi nemaju vremena. Ja se sad susrećem s, s našim ljudima, ja to često... To da ne odustanu, jer često oni možda i probaju, pa ih oduvaju, kao što su možda i tebe, ali tu se, tu Stano. se zaustavljaju. I onda to je njima zna kao nisam kvaliteta, nisam dobar, možda treba sve ovo da bata, možda nisam za to. Uglavnom to pomisla deca 20. Tako. Naši ljudi imaju jedan problem i ja stojim iza toga, jer dobijam poruke danas, sad kad sam, jer u industriji znaju za mene, to, to su te manje industrije, onda znaju. I ja tako dobijam za savete. I ljudi umeju sami sebi da unište razgovor pošalju ti tipa poruku, ti ne odgovoriš dva dana jer imaš svoje obaveze, mi smo jako zauzeti ljudi jednostavno. I onda ti oni napiše ko ti misliš da si itd. itd. Ja im toplo savjetujem da sad čekaju malo i da se ne bahate, jer ja mislim da to meni uvijek bio prolaz u karijeri, ja nikad lično to nisam shvatao. Dešavalo se nekad dve godine kasnije mi se jave ljude, tipa, jednostavno zato što rade, ljudi su zauzeti. I ona nimala nikakvu reakciju. I ja sam rekao, ok, I ja pitaš šta misliš, on no kao, good. To je to, good. Fair enough. Ja ono, Thank you, ja ceo život, ja ceo život ubacio ovo. I dve godine kasnije, dve godine kasnije meni stiže mail, ej, čao Darko, ja sam, bla bla bla, da ne, ne pomenim vremena. Slušaj, treba a, treba jedan projekat, ovaj, kako se zove, mnogo brzo ima da se radi na njemu, jel bi ti mogu letiš na njega? Ja slobodan u tom momentu, ja kažem mogu. I javlja se meni double negativ. Glavni čovjek iz double negativ kaže, Rekla nam je gospođica taj i taj iz Disneya da je videla tvoj projekat, o kom ćemo pričati kasnije, da nikad u životu nije videla da je neko toliko radovao radio i da, da je bukalo ceo univerzum u njemu. Imamo jedan projekat, imamo sedam dana da završimo. Niko neće ga prihvati, ona je rekla da bi ti jedini mogao to završiti. I ja kažem ok, i to je sada jedan projekat koji tek treba da izađe. Ja uzmem odradim to. I ja sam to završio to je skriveni projekat koji je dobio zbog tog momenta funding da se nastavi dalje. I oni su toliko zahvalni bili da je on meni rekao, slušaj, ti si nam ovo učinio. Ovo se neće znati sledećih 4-5 godina si radio. Ajde ti na Matrix, ja ću ti dati dva mala robota, samo da ti se ime pojavi. Jo, I tako sam dobio Matrix. I radio sam samo dva robota. Kasnije sam radio još tri filma sa njim. I ja sam toj devojci ovaj, dan Koja? danas... Koje? Molim? Koje filma? Koji sam filmove radio da. sa njima? Pa, ostala tri ne mogu ti kada da se čeka. Dobro, ali, ali, okay. ali Black Adam je jedan od njih. Black Adam je jedan od njih. Ali, nažalost, ti, su, ti ugori su jako onako rigidni. I ne mogu dobro, NDA, razumem sve. Nažalost, na, ja bih volao, ja bih najradnije izbacio sve iz sebe, ali ne <laughs> Kao smem. Kao ću da olakšam dušu. Ali ne smem, ne smem. A, dobro. I ništa, i tako se, eto, tako sam dobio. A drugi, drugi sam radio... Coldplay? Coldplay se, Đi, Coldplay se desio tako što su kontaktirali najpoznatijih dizajnera na svetu i on je rekao da nema vremena a ko je on? u tom momentu je to Vitalij Bulgarov Dobro. i oni su teli njega specifično <laughs> i onda sam ja bio druga opcija jer sam bio blizu njegova kvaliteta i onda su mene uzeli ja nisam znao da mi radimo za Coldplay to je išlo predko matematik studije iz Francuske i on mi kaže treba na mehanički robot i ja sad ne razmišljam, kaže veliki band koja je pesma u pitanju? Higher Power Higher power, ova posljednja što je izašla, ja kad sam vidio, ja sam se sa škiruča. Nikola, ovo da pustimo, kao kad bude išao počet, ovo da, da pustimo obavezno. Jedno, ima pola na posteru na njihovom, ali nikad nisam tagovan ništa, to se ne, ne, zna, ali jednostavno, mislim, ja imam sve napisano da sad, ali nisam tagovan, ali na posteru stoji pas, ona dva psa onako stoje. I kad smo to radili, ja nemam pojma zašto radim, oni mi samo govorio, veliki bend, veliki bend. I devet meseci kasnije. I to zvijek. Sve izlazi drugi. Kao, oh, da, šta je da, ovo čoveče? <laughs> ja sam ja. <laughs> a tako se i sa Black Adamom desilo. Ja u bioskopu gledam Black Adam, ja ne znam da sam radio na Black Adamu. Ja ne znam. I sad a, je... a kako ti ne kažu? To je kako tebe ne kopa, pa kao izvinite, gde će da bude moj Ne ime? mogu sve, ja ti kažu, ali to je razgranato i onda oni pokušavaju to da sakriju što više. Jednostavno, nekad ne kažu, Ali koriste ipak tvoju intelektualnu svojinu. To je ti, onda, to je njihovo. Kraj, da, kad završaš, to je njihovo. To više nije tvoje. Ti si njihov i to je njihovo ja Black Adama sedim i gledam u bioskopu i ne razmišljam uopšte, nis, nisam znao da sam radio uopšte na Black Adamu, ja gledam film i sad pojavljuje se oni, voze jedne hover bajkove Ja vidim poznat mi hoverbike. ja skaperam, ja sam dizajn. 4 minuta se pojavlju, ogromno vreme ima na kraju ga Dwayne Rock Johnson razbija sa rukama i td. otvara ga bla bla bla. Jo kao, ne, <laughs> da, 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 na da, ome dobla. sam radio toliko dvuk. I ja kao, ja, bože radio sam i na Black Adamu, ja onako, mislim bude ti lepo ti bude jednostavno kad vidiš te stvari. Tako da eto to, a desilo se, kasnije najveći ugod ću potpisati na jedan jako bizaran isto način, jer uvek su te varnice kad poznam prave ljude, znači jednostavno to je specifična industrija. I tu dosta ima drame umetnici mislim umetnici. Ja sebe nikad nisam doživljavao umetnikom. Jer moj uh, otac je, na primer, ja sam imao tu sreću da je mene otac dosta spartanski vaspitao. I ja se sećam kad sam pokazao prvi crtež, i rekao, bože, nešto ovo liči, Darko, šta ovo, vrati milija, i bio je u pravu. A mnogi roditelji to ne mogu da kažu. Ne mogu to da kažu. I on je uvijek bio ovoj glup. I ja sada, evo, kada, sad kad sam uspešan dizajner, aj kažem uspešan, jer uvijek, ja smatram da nisam gde treba da budem. Ali ti njegovi komentari, a dizajner apsolutno treba tako razmišljati kao što on komentariše. Znaci, njega znači dizajner. Pozdrav za tatu. Da, pozdrav za tatu. <laughs> Di, a, jednostavno mora tako dizajner mora bude kritičan prema sebi. Ja sam hiper hipertalentovane dizajnere koji su dolazili iz najprestižnijih studija. Da Neostop... i možda je go neda da vide da da imaju neke slabosti. Ne mogu, ne mogu ne žele, ne žele. Ja ti dođeš, ti si ti, ti si radnik, i ti sada dizajniraš i staviš auto. ti si njemu radio dve nedelje na primjer. I to je duša prelazi na to platno. To je tvoja beba. I sad ti dođeš i hoješ uz marker preko celo prevući, samo i to ne valja. I to je to. A takav jeste dizajn, jer ti moraš da budeš svestan da dizajn uvek može da se usavrši. Al dizajneri onda dođu i oni to kao ne, on me mrzi, on ovo, on ima i toga, nije da nema. Ali dizajn i kad te mrzi može uvek da se usavrši, ješ dodatno, o tome se radi. Moraš jako kritičan da budeš prema sebi. I studenti pogotovo imaju problem s tim. To na studijama se to prvo raščani neki od najtalentovanijih dizajnera danas nisu nigde. Završili su fakultete i nisu nigde. Jednostavno nisu imali te kapacite da konstantno menjaju. I to je to. Fleksibilnost. A, uh, pa ja bi to, bio. jeste fleksibilnost, ali nazovi, često volim kažem, mržnju prema sebi. <laughs>, <laughs> mržnju prema sebi da Dobro, da, da samo, kri... da sam, da sam, prim, da sam kritičnost, dobro. Pa da. da. I šta, pričao sam isto za Netflix, da si dobio ponudu za ovu knjigu koju ćemo ovaj, uskoro pokazati. Da, ta knjiga, mora, mislim, moramo da, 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 objasnimo šta je. Te 2015. godine ja sam otišao u Zagreb i sada dešava se drugi onako čudan moment, kao što sam rekao da sam ja prvo bio... No, Pis, to da sam, tebe se... uvijek sve išlo čudno, tako da... Izuzetno. <laughs> Naravno ja, ja sam, da je ovo čudan moment. <laughs> ja sam jedan redki dizajner u svetu koji je prvo krenuo s 3D-om, pa se prebacio na 2D. Znači, kod mene je put totalno obrnut. Ja sam naučio 3D, pa sam naučio crtam. Obično ide obrnut. To kod mene je ovako. A dobro, to je uvijek bila slabija strana kao... U... Je, Jesi. Ti, ti si bio onaj što vizualizuje. Ali kad treba da ga pretoči, to je, to je trebalo... Ne, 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 to je u 3D sam. Da... Ja sam u 3D opret. Ali dizajneri nisu to. Ja sam... Mm. Na primjer ono što ljudi ne znaju, to su ne znam, ja sam prvi u auto industriji koji je ko koristio poligone za dizajniranje u celoj auto industriji. I u Italiji mi oni kažu, ma daj bre kakvi poligoni, Ali ja sam racionalno razmišljao samo u tom momentu i bio sam u fazonu, pa gledaj ovako, imamo NURPS model, imamo poligon model, ovo automobili su NURPSi. To su dve tehnike. Jedna tehnika je izrazito matematička, koja treba dugo vremena da se napravi savršena površina, koja je čista, lepa i tačna. Ja kao dizajner ne moram da napravim savršenu površinu u početku, to dolazi vremenom, imam poligone. Poligoni su mnogo brza tehnika koja za tri sata je ja mogu da iscela... A što je, to neki šabloni? Pa to je način modelovanja. Jedno se preko G2 kurvature da objasnim ukratko spajaju se tačke. I sad Aha. ovo mora četiri tačke se spojiti da bi naprilo krivinu. A poligon jedno tačku spaja. A. I poligoni su ti kvadrati. Znači možeš zamisliti što. Što ne mi koristi ako je lakše? E pa sad ću ti objasniti zato što ima jedna stvar, to je kad te programiraju. I onda si programiran da koristiš, a ja nisam bio programiran. I meni je vrlo vrlo jednostavno bilo, on mi završava posao, ja se sećam, ja završim auto za jedan dan. I oni kažu kako si ovo radio? Ja kažem, pa poligone ljudi. A ovaj dođe i kaže, a ne možeš poligone da koristiš. Ja kažem, pa dobro, mislim on je šef, ja na kraju dana ne mogu da radim. Ali danas ja koristim tu 3D tehniku. Danas ja sam solo, sad sam samo Svi to šef. rade sada, sad svi to rade i autoindustrija je krenula to da radi. Jer jednostavno to programiranje je jako zveznuta stvar. Jako zveznuta i to je, zašto to kažem, zato što je za Srbiju vezano. Srbijete programiraju od početka, mi smo niko, mi smo mali narod, mi ne možemo ništa. Svi to ovde prolazimo. I onda ti isprogramira i ti sam sebi staviš restrikcije i ne vidiš čisto. I ti ne vidiš čisto kad uđeš u prostoriju sa strancima, ti sebe uvijek manju smatraš. A to nije istina. To jeste, znam i kad, ne znam, gosti, predavači, stranci, profesori, strani studenti, sve što je ovde strano je vau, wow, a naše je nikako. Da, nažalost je tako. Ovaj, mislim, ima svoje, ali, ali to programiranje to moraju ljudi jako bazri da budu, jer dosta ljudi onda i opravdava svoje neuspehe sa tim. Ti uvijek možeš se pozoveš na tome, ja sam Srbin. Jeste. Dobar Srbin, izgovor. Crpilja, izvini, mislim. Dobar i dobar ali, izgovor. ali je dovoljan. Dovoljan je. To je kao u futbolu. Trener me nije volao. Da. <laughs> trener me nije volao i nemam karijeru sada. Ja nikad nisam želao se moja karijera završi tako što me trener nije volao. Naći ću novog trenera i to je to jedno. Ili ću bez trenera ići. Ču biti sam svoj. Pa, mislim. <laughs> sad to ovaj kruk sam stvorio, to je to jednostavno. Sad ješ solo. I dobro, da se vratimo do ozi, ta čuvena knjiga, šta je knjiga? Pa ništa, dve, ja sam, ovoj, kako se zove, bio u Zagrebu i u Zagrebu poznajem denlu vizija, Denlu vizije je napravio LMS, se zove njegova knjiga, koja je prodata Paramountu 2004. godine, pete. Nisu oni po tome nešto pravili? Nije nikada došlo, to su sada zezanci u tom Hollywoodu. Ni... Hm? <laughs> kako, je, kako, kako, je, opasna, kako je, znači, direktno je opasne? To ćemo i sveći nastaviti samo. Dolaziš, poznaš u Zagrebu. <laughs> Izvinjam se, treba mi <laughs> momenat, treba mi momenat. <laughs> Zato što blinka i ubijate u pojavi mene. Dobro. E da, ideš Dežda. u Zagreb. Idem u Zagreb i u Zagrebu poznajem Denlo Vizija. Denlo Vizija, to je čovjek koji je LMS knjigu napisao i ta knjiga dizajnirao je ceo univerzum i prodat je paramount. Doći ćemo od toga, nije nikada doživao ekran, ali je kupljen za velike pare. Ti prvo pravo moraš kupiš njega, pa onda kupuješ pravo da ga praviš. Kvalivod je to iscepka onako da može da se malverzacije prave tu. To je jednostavno tako. Nažalost nije zaživalo priča se da će ove godine, opet prošlo je, ne, izvini, Denu su se vratila prava ove godine, 15 godina traju. Znači, oni su mogli ga drže 15 godina, samo je vraćeno, pa on može proba, proba nekom drugom. Lepo je on pare zaradio od toga, ali... Nije ekranizovano. Pa veliki poraz je to umetnika kada se ne ekranizuje. Mnogo projekata tako završi. Oni imaju policu, bukvalno, gde stavljaju te projekte koje su kupili i onda, ajmo ovaj, ajmo ovaj, ajmo ovaj. To je jako zeznuto, ili je jako brzo sve. I kaže, što ti ne Video moje, Radu, I kaže što ti ne napraviš knjigu. Vidio moje radovi i kaže što ti ne napraviš I sada, to je bila jedna lepa priča da ja kažem da je on video neki talenat ekstreman u meni i da imam video, ja sam u tom momentu dizajnirao puške i automobile, mislim, nije on video meni nešto, ali jednostavno desilo se, moment je pravi bio ja sad stanem, ne posao i dalje, imam za 2009 i dalje kompjuter i ako sam osvojio, ajde da krenu knjigu, brate mi Nije kod znači onako, mislim, moje ludosti su takve, kad sam bio mlađi, izrazite bile tako, ajde nešto, krenem ja sad kažem drugarima i drugarima me bledo gledaju, roditelji su fazonu bledo me gledaju, svi su me bledo gledali. Kako mi ne gledali bledo, kao pa ti znaš da pišeš. Kao se misle knjiga kao pisac. Da. Ostajem tolkim. Ja kažem, ja kažem, da. Ja kažem, pa ne znam, naučit ću. Mislim, ja u tom momentu mislim da ne znam da pišem, ali u stvari znam, što je najgore od svega, ja nisam kapirao da znam. Doći ćemo i do toga. ja kažem, pa napreću Oni će se trkaju sa automobilima, a bit će inspirisano mojim životom, diabetes će glavni karakter da ima, u klopiću ovo i sad propitnje. pitanje. Znači, 200 godina u budućnosti, drugo da kaže, znači, 200 godina u budućnosti on ima diabetes. Ja kažem sad ne to, bla, bla, bla. I ja u tom momentu ne kapiram jednu stvar. <laughs> Ceo, da, da Hollywood isto tako funkcioniše kao ti moji drugari koji nemaju veze sa Hollywood. Isto ti takva pitanja postavljaju kasnije. Ali da. i sad u sreću, u nesreću da ja imam njih koji mi takva pitanja postavljaju i ne guram ih od sebe nego slušam pažljivo i kasnije kad ću doći do kolega isto će biti pitanje. Znači 200 godina napred ima dio ali ja već imam odgovor jer sve sam toliko razgrana u glavi da to... I krenem ja da radim na tome i nazovam ga Insight 44. Zašto baš Insight 44? E, Smeš da otkriješ ili naravno, nešto? Naravno, naravno, mislim neće se kroz priču. Pa ja kad sam krenuo to spiritualno svoje sređivanje i ostalo sam vidio 44 svuda na tablicama. Kako što ja vidim šest. Znači, Ima preko razlog, puta ove kancelarije šest, preko puta moja kuća je šest, ja sam rođena šestog oktobra i sve je šest. Da. E, ima sve svoje. Ima razlog zašto vidiš. Ima razlog zašto dobila šestice. Sve, sve ono u ovome svetu, ja sam dugo to bio da poverujem, sve je povezano. Sve što ti se desi, sve situacije, svi ljudi i situacije rade za mene. Gledaj Cloud Atlas, evo jedno preporu. Gledao sam, gledao sam, a to je stvarno tako, a to je stvarno tako i stvarno je povezano sve i sa prošlošću i budućnjostu i tada. I to je prva stvar, druga stvar dobar šećer je 4,4 kod zdrave osobe. Uh, treća stvar je logo izgleda kao to put koji treba se proći. Na uh, znači ima samo ovu jednu i onda ide pravo. Pa to je kao ima tu prelomnu i tu kao obrute. breaking point i onda. Ta dve obrnute, pa, dve, dve obrnute četvorke dve strane naše ličnosti, ono koje pokazujemo svetu i ostalo. I ja sam krenuo tome da radim je to treba bude onako trkačka neka priča jer dizajna auto bila preklapa se s mojim životom što se desilo, on je u science fiction svetu, ide na planetu Renes, inspirisano Italijom i tada. Međutim, to se je otelo kontroli, bukvalno, ja sam ošao to... Me... Ja sam poludao. Pa ja sam već bio lud kad sam to krenuo, jednostavno, jer meni su svi ljudi kad sam ja otišao, kad sam, kad sam pukao te dve ljede, stvarno pukao, jednostavno, okrenuli su mi leđa i devojka otišla i svi, i mene onako to jako bolalo u tom momentu, jednostavno, mislio si da imaš drugare, mislio si možeš se osloniš nekoga, mislio si imaš devojku, možeš se osloniš sad sam u sobi, kum je uvek bio tu, najbolja drugarica Milica, kum Vuk, vuk, ko, ko vuk <laughs> i Milica, moja najbolja drugarica, do duše deša se u tom momentu, on dobija dete sa ženom jednostavno, sa muškarcem, šalim se, sa ženom, <laughs> sa ženom dobija, sa, sa Sofijom dobija dete prvo Anastasiju, nema on toliko vremena za mene i nije, sva me svaki dan Milica odlazi u Nemačku, ja ostajem sam, sam cijet ovde. I meni je onako, tužno mi je bilo to nekako i onda sam ja da ne budem sam. Dok pa rekli ja to... smo to je ono dno, Darko. I tad dolazi ta kreativa da ti napraviš knjigu od šesto strana. Tako je, <laughs> tako je, tako je. I onda sam krenuo, niko nije verovao u knjigu i to je apsolutno normalno da ne veruje jer jednostavno ja sam već tada pričao. Ja ću... Dobro, ovdje... za mnoge genijalne ideje ti kažu prvo da se luda, onda kad to izađe i kad se pokaže da. sve to, onda si genij. Ne, ja, ja ću sad otvoreno kažem, ja to volim da kažem. Mene sad svi podržavaju. Sad kad, kad su videli knjigu, svi su znali da će to veliki uspeh da bude, svi su to znali, knjiga je dalje nije izašla, a sad kad je vidu su u fazonu. I meni je to onako, svaki put ja nisam osoba koja će da klima glavom i kaže, kaže mi šta si bre znao, šta si ti znao, nemoj da mi prodeš tu priču, šta si mi rekao 2016. Da. godine, nemoj to da pričamo sada. Ali bilo je ljudi oko 2018. koji su već videli potencijal i to su bilo je redki su ljudi bili vrlo redki ljudi, to su mi sada jako bliski drugari, videli su nešto, namirisali su jednostavno i osetili su potencijal u tome i podržavali su me kasnije. Jer ja ću kasnije, nije moj život tužan toliko da se završilo na tome, ja ću kasnije da obnovim neka prijateljstva i nove drugare i svašta će nešto se izmenje, moj život će se poslaže jako lepo. I ono što se interesantno desilo te 2015. kad sam usanjen 2016. <laughs> ja nisam znao šta ću sa sobom, Ja jednostavno nisam mogao ni da treniram dok je sve to trajalo, nisam smeo. I ja odem, hoću da igram Counter Strike, da se malo setim. Da se vratim u prošlosti, u da dakle sve i počalo. I sedim ja kod mokvog spomenika koji je ovde blizu, KGB čuveni. Sednem i igram i u tom momentu ulazi ekipa stara. Neplanirano, njih dvojica i još dvojica. Dve, Znači nismo se videli godinama, se nismo videli. I kao šta ćeš ti ovde, što si sam? šta ćete vi ovde, pa mi došli da igramo nešto, mi svake nedelje dolazimo, šta ova dvojica, nisu se sreli nikada, a to sve, svi se znamo, svi smo tu sa Novog Beograda i ostalo. I krenuo mi da se družimo. Ja u tom momentu nisam razumeo šta se dešava. Ja nisam razumeo da mi ona od ozgo gleda i da mi šalje upravo ono što sam tražio. Ja sam rekao tog dana, ne tog dana, mes dana sam rekao, hoću napišem priču unikat. Hoću hoću unika, unikatne karaktere, da imam hoću da bude specifično. Ja u tom momentu ne dizajniram karakter. Ja sam poznat za vozila, oružje i ostalo. I ja kažem, moću napišem. I pojavljuju se ovi ljudi koji su toliko čudni kao ljudi. To su kao karakteri, a? Oni su svi, oni su karakteri u knjizi. Svi, sve je u knjizi ispirisano mojim životom, ljudima oko mene. A oni su toliko atipični. Ja sad sa trija si nešto godina, to mogu vidim koliko su oni čudni ljudi. Ali ne u negativnom smislu čudni, nego oni su toliko svoji da to nije normalno. I specifični. Svako njih je na neku svoju ludost jednostavno. I oni su takve karakteri. Oni su takvu energiju prenali u te karakteri. A karaktere sam krenuo dizajniram tako što sam krenuo traži momka koji će dizajnira karaktere. Mm -hmm. Jer u tom momentu samo momci dizajniraju karaktere. To je neverovatno. Znači, sad ima više žena u industriji što mi je jako drago. U tom momentu su sve, takav tip jedno su muškarci radili. Ja sad tražim i nađem nekog dečka. Nemam dovoljno velik budžet da to platim. Jer su pare krenula, nemam toliki budžet da platim to skupo. I ja sada da balansiram kako ću da rešim to. I u jednom momentu kažem se ima, ja ću pre to dizajniram sve. Ja ću to dizajniram, znači krenem karakter, ispostavi se da ovaj mi karaktere da radim. Ispostavi se to, pa onda svemirski brodovi. I o, tako se moja karijera granala, ja konstantno sam bio u nekom diskof, diskomfortu i u, u, van konfora zone diskomfort. Van konfora zone sam bio i konstantno sam gurao svoje limite da vidim dokle su dizajne. I ta knjiga, ona još nije izašla, znači ispirisano je Srbijom, Beogradom, Italijom, Nećemo kad... da je pokažemo. Izvinite. Darko je rekao da će to biti za ovaj neke ekskluzivne momente koje nije ovaj. Ja, kako me ubola znači <laughs> sada, kako me šamarila. E pa nećete da vidite. <laughs> ne, ne ne, ne može, ne može se pokazuje još Knjiga trenutno postoje 8 godina. 8 godina rade. Ja sam i vikendima sam radio na njoj posle posla. I Dovoljno to... mi je što sam prvi podcast uh, iz Srbije koji te ugostio. Tako da ja sam, Jesi, yes sre... ja srećna. Jesi, stvarno si prvi. Mene ne zovu nigde oj kako se zove na fotografiju. Pa rekla sam najnepoznatiji dizajner. A, apsolutno si u pravu. Apsolutno si u pravu. Ja sam totalno nepoznat po Beogradu i ostalo. U manjim krugovima me znaju, ali ovako apsolutno... Evo menjamo, menjamo to. I... Menjamo i sceni, mi hvala. Ma da boostujemo ovu epizodu. <laughs> Dodaći ja neki cash ja, da se boost... <laughs> top, To je to. <laughs> I jednostavno, znaš, ta knjiga sad ima 600 strana, tri knjige su u pitanju, imam produkciju igračaka u Kini malo, sa automobilčićima, tim od auta je krenulo. Jer ja sam auto prvo postao, taj auto je eksplodirao. Taj auto je Sharon 16000. A to ne u Kini što si ga pravio, je li taj auto? Da, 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 u Kini. Ne, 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 ovo je specijalno dizajniran auto, zato je veliko za knjigu, gde on kao trkač. Za knjigu. Vlasku. I sve je inspirisano u mom životu, me onda se preklapo, to je naravno nezaobilazna istorija našeg Balkana, rat koji se desio i tada. Cilj je ekranizovati je. Apsolutno, išli smo ka tome. Hollywood je krenuo sa se je za to jer je čuo. Marvelov direktor je rekao, art direktor je video, to je rekao je: "Bože Darko, je, je, je ti spavaš i kada ovo ima?" <laughs> Jednostavno ja ti živiš Da, da, da ti. kaže, kaže, ovo ima toliko karaktera, toliko dizajnova koliko moj tim od 40 ljudi ne radi za godinu dana. I tako da knjiga je već vratila mnogo toga. Ja sam izgradio karijeru, ja sam sada već napravio stvarno, ja sam poznato ime u toj industriji i to to to, to vratila je već mnogo. I to se zahvaljujući to knjizi. I ja izuzetno smatram da su ti personalni projekti bitni za umetnost. Nešto baš autentično tvoje. Možeš personalne te projekte da jer a, ako ne radiš personalne projekte, a, to je kao i privatni biznis. Da. Ti se prepuštaš spoljnim faktorima koje ne možeš da kontrolišeš. Pa da ti na ti završiš taj automobil, on ga tamo uzme i onda on dalje odlučuje šta će biti. I suziš sebe, jako suziš sebe, zavisi šta hoćeš u životu, o tome se radi. Jel hoćeš, ovaj, hoćeš nešto veće, hoćeš nešto manje. Korporacijom ume da bude vrlo često nešto manje. Yes, Jeste, pa pogotovo da u tvom svetu. Mislim, Mislim, vama da. je potrebna sloboda je, kreativnog izražavanja da vi možete sami da postavite svoje uslove, da dotičete limite. Ja mislim da kad bi tebe neko stavio u korporaciju, da, da ti ne bi mogao ni delić, ni del kao jedna strana knjige za dve godine. Ja mislim da bi mogao da radim u korporaciji, ali, ali nisam imao priliku. Evo to otvoreno. Ja sam, bi, ja, ja, sam natren na najteži mogući put, a to je da napravim samu imovizac. Ali i za... najlepši. Pogledaj, pa Jeste, mislim, šta sad sve posle dones. svega, mislim, da, pa da mi pa da kažeš dobro. 2015. ću biti da A sam A sad da imaš šta da ispričaš ovako, da si otišu u korporaciju, ne znam da li bismo ovde sedali. Ne gao. bismo da ne bismo, bio, bi, bio, bi, bio bi korporacija i to je to jednostavno, pa, da. bio bi korporacija. I... Da kada sam kod korporacije, tebi je, um, ti, je, uh, ti si, sad i ti klijent, tako? U uh, poslednji godinu dana, sad se razilazimo. Oaj... Uh, Koji i... još od velikih, je ja nekih? Uh... Double negative, Sony, uh, Outcast videoigrica. Sve napomeni, Darko, ovo je tvoj moment, shine. <laughs> Dobro, to su, Hollywood ima dosta projekata, Energy X, koji sada postaje ogromna multimilijarderska firma, mene su uzeli kad su bili mali jaki, još dizajnirao i neke specifične stvari male. Pa super da si poverao u male. Pa, poverao sam u pare. <laughs> dobro, ovo je baš bilo iskreno. Ok, ne, dobro. A, još jedna jako bitna stavka, ja to volim da kažem dizajnerima, jer dizajneri ne vole pare da slušaju umetnici, uvek beže od para. Mislim ne, Mislim da je pogrešno. Ne radiš, ne radiš, uvek radiš za pare a, ti ne radiš za džabe, umetnici su programirani da rade za džabe. Da. Ja diskotujem uvek o Uvek, nema tu šta, jer ja sam brend po sebi i ja, ja ti koštam. I drugi umetnici to ne rade. Drugi umetnici... to je sve aspekt biznisa koji si razvio, to je taj biznismen sad u tebi. Jeste, jeste. to nije dizajner. Jeste, bi bio... ali preklapaju se. Evo, vidite, A, ne, dizajner, nije, nije završeno, ali... dizajner bi bio u ovom fazonu evo uradio sam ovo i onda mu ne plati, eto opet me niko ne plaća, opet svi rade proti mene, pa jesi ikada pročeo kako biznis knjigu? Pa nisam. Pa svi rade proti mene i to je to. sagledaš želno stvari, sagleda to je moje viđenje, dizajneri su uglavnom pogubnje, ja nisam. Ja nisam, ja znam šta radim. To je moj najveći kvalitet jer znam kuda idem i šta hoću. I to je da, to. koliko je bitna vizija. <laughs> Pitala sam te uh, pre podcasta i sad ću opet naravno, zašto si ostao, ok, braniš Beograd, ali ti imaš priliku da zasijaš u, ovaj, uh, u Kaliforniji, negde u Americi, u Silicon Valley, gde bi te rado sigurno pokupila pola korporacija tamo, možda čak i sami Hollywood. Zašto sediš na Dorčulu u svojoj sobici i dalje? Pa priča je ovako, ja, ja jesam bio poznan da idem i u Francusku, i u Englesku, i u Hollywood, svi su oni mene zvali. I to je istina. Ali ja imam neku personalnu satisfakciju Prvo, otac je uvek pričao uh, Gledaj ovako Moj program mi ne dozvoljava Moj program, <laughs> moja moj, moj matična ploča Radi u <laughs> ovom <laughs> principu Hard disk bi drugde, ali ne može uh, Ja imam tu ličnu satisfakciju koju sam nahranio Sa time, uh, uvek mi je pričao da ništa ne može Davde se uredi. I to je uvek bila priča I da suprotno. ja sam pokazao da može suprotno a... Podcast dokazuje uh, sa ljudima Koje ugosti tako kao ti da može suprotno e, hvala, To hvala, je lepa. super poruka, hvala ti Ja sam teo da pokažem da može, ali sam teo na teži način da pokažem. I opet bi me korporacija odavde sam teo da pokažem sebi za početak da mogu to da uradim. I desilo se to da ja radim na svim velikim projektima, sedim u konforu svoga doma i svoga grada gde sam odrastao. Ja ne kažem, ovaj grad ima mnoge probleme, ali ja u knjizi, na primjer, propagiram Beograd izuzetno. Glavni, uh, uh, znači ta rasa, ljudi su rasa, izvinjavam se, rasa nacija, su Iz, From White City vrlo ti jasno odakle su. I moja cela ideja i sa knjigom je prezentovanje Srba. Mi, uh, mi, mi smo neverovatni što se mnogi stvari tiče. Imao mi loše strane, daleko toga da nemamo. Ali jedna strana koja nam je jako loša što mi mrzimo našu zemlju. Ti kada mrziš nešto, ti ga bacaš u kantu. Mi smo 90. programirani da mrzimo ovu zemlju. Znači, 99,9% se nikada nije otrglo od toga. I to se i vidi u politici, u korupciji itd ja ću da otmem jer meni ova zemlja ništa nije dala. Jeste. Ja smatram... A to pojedinac, ne samo u politici, nego na nemnom nivou ti, ti građanin, znači pojedinac, Upravo. u, to govori. Ja... Neću da se registrujam jer ona meni ništa ne daje. Neću da je plaćam poreze jer to se meni kroz zdravstvo i ostalo ne vraća. Slažem se. Mene je srpski pasoš u, u, zakočio i trbe. Tako je. Imao sam i sa zdravstvom problema, imam diabetes, znači imao sam i tu problema. Ne smatram da mi ova zemlja nije dala ništa dala mi je mnogo iskustva, dala mi je uh, edukaciju, dala mi je besplatna edukacija. A ti je inat. Dala mi je inat, dala mi je vazduh da dišem, dala mi je svašta, tu ima nešto što mi zdravo za gotovo primamo. Na, A ljudi, to tek vidiš kad odeš preko. Naravno. Ljudi generalno zdravo za gotovo uh, kvalitete koje imaju, to se podrazumeva. Nemam pojma. Uh, naprimer, uh, Dobi, imamo, imam dva roditelja. To se, to se podrazume, da je, imam dva roditelja, ovaj kako zove, to je okej. Okay. E, sada, na primer nemam brata i hoću brata, e što nemam brata? Dobro, uvek fatimo za onim što nemamo. Ali uvek ne, nam je ono tamo negde nečije lepše. Ali smo nezahvalni, nezahvalni smo za ono što imamo. I ja jednostavno uh, želim, uh, otac je to ugravirao u mene, Beograd pogotovo, znači moraš da ga zaštitiš, da ga prezentiraš kako treba. Ja želim da ovaj projekat, knjiga, izađe iz Beograda i bude reklama za Beograd. Gledamo, na primjer, Vrlo ja to je ostatak Srbije, Darko. To je ostatak Srbije. Kao je Beograd, s... Beograd je <laughs> ali, ali, ali gledaj ovako, ima još jedna stvar sa, sa, sa Beogradom i ja stojim iza toga kada kažem. Beograđani često umaju da budu omrženi kad su van Beograda. I ja doboko stojim iza toga jer sam doživljao razne situacije. I ovaj, ja nikoga ne mrzim u Beogradu kogod dođe. Meni ne smeta. Nikad mi nije smetao. Jer nema šta da mi otme. Zaista to stojim i jednostavno drugi ljudi koji misle da im nešto otimaju, mi treba metropola da budemo da mladi ljudi dolaze i edukaciju šire se i prave porodice ovde itd ili se vrate u svoje mesto kako god njima odgovara. Ali jednostavno dešava se to. Ja propagiram i Srbiju i Beograd, ali ja se neću stideti svog Beograda. To je ono što je najbitnije. Ja se neću stideti Beograda i neću sebe ovaj kako zove, puštati dole zašto mi neko rekao spustim dole. Eto, to je samo, nemam ja ništa protiv, ali jednostavno je ta priča. Koliko stranci reaguju kad im kažeš ja sam iz Srbije? <clears throat> da ti kažu nešto kao Novak Đoković ili ajde po čemu smo prepoznativi, to je s kome smo prepoznativi, e, šta je prvo šta ti kažu? Kad kažu U da Italiji se... je bilo to za stadion, ali se onda smirilo posle izvestnog vremena i uvijek je Dejan Stanković bio. Znači, Dobro. pobio sam 10 kafa ne. besplatnih na Dejan, a kak i 10, 50 besplatnih kafa Dejan Stankovića kad čuju u Torinu, svi hoće mi kupe ovaj kako zove kafu tamo. Uh, generalno oni, Oni, po, oni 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 uvek se sete rata 99-te, bombardovanja. Da to neko koliko god godina da prođe, mislim 100 godina kasnije oni će daaj da pominju da smo mi neka ratna zona, ono. Jeste, to je istina. Jeste, ali kaže drugu stvar, muškarci uglavnom koji su bio, kaže mnogo lepe žene. Uvek. Okay. Ali uvek to kažu. To je onako ne, ovaj kako se zove strankinje uvek pominju uh, ima, ima dosta njih koji prođu preko kroz Beograd, ja to nisam znao, Beograd se mnogo otvorio poslednjih godina, i Srbija generalno, i onda uvek, ja ih pitam, pa šta znate u Beogradu, pa oni kažu, kale na kažu, ali jako često pominju ovi ovaj kako se zove i Niš, Ćele Kula, i tako neke stvari, to... A, mi ne kapiramo koliko mi imamo interesantnih stvari, a nama nisu interesantne. nismo, nisu, ali mislim da ih nismo prezentovali na dovoljno interesantan način. Pa gledaj, ja, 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 ja ako nešto mrzim, na primer, živim blizu muzeja, ovaj kako se zove, uh, kod trg. I ti sad prođeš pored onog muzeja, ti nemaš pojma šta se tamo dešava. Niko te ne informiše i samo pogledaš onako kad prolaziš onu zgradu, logo koji stoji, neprimetan. U svetu to šljašti. Da, da, da ono, ono sija... Uh, znači svaki muzej u kom sam bila, Belvedere, svaki, to, to, su, to je zamak. Pa, da pršti, pršti. Da. I sada ti pogledaš, ti ni ne vidiš ono, piše na srpskom. Piše na Čirilici. Da. Ti ni ne vidiš. Pa dobro, Starbucks piše na Čirilici, mislim. E to je to <laughs> to je cool. Je, je <laughs> kao... Ali, ali ti, uopšte, mislim, muzeji se često bune kao niko neće. Pa niko ne zna. Ne, ne, zna, ti ne zna. Koliko muzeja zna? Ja otišao, <laughs> pre pet godina od muze, uh, muzeja nauke i tehnike. Ja sam se oduševio što tamo ima. A sam ja mogao da vidim. Gde ja, gde ja, u kojim novinama vidim, u ko, na kojoj stranici ja vidim šta ima unutra? Pa nigde. Ne reklamirate se, skrivate se. I to je to. Ima noć muzeja i opet je nedefinisana skroz. Gde završiš na kraju? Malo ljudi za to zna, veruj mi. Evo. Znam ja sve to, jer sam ja jedan od njih koji malo zna, jednostavno sam učio kasnije. Ja gledam od sebe, mislim, i onda kodim taj muzej nauke i tehnike no, motori, brodovi, jo, što u Beogradu ima, ne pojma, živim na pet minuta od njega. Darko, šta bi ti, kada je dizajn konkretno u pitanju, uradio po tom pitanju u Beogradu, u Srbiji, kako bi taj program izgledao studija dizajna? Da ti sad možeš da ga osmisliš. Pošto ja mislim da takvih programa nam mnogo fali, da, ja ne znam, ko, osim, eto, megatrenda primenjenih, da li jedna institucija nudi, mi ne imamo taj transportation design, mi ne, ne, imamo, ne, mi, ne mi, mi, samo imamo to nešto što je tradicionalno i što ve, ono... imamo industrijski, imamo industrijski dizajn, imamo grafički, raširilo se, ima, ima kako se zove ovaj univerzitet, Metropolitan, ja mislim da. da, oni imaju, imaju čak i 3D animaciju, ima u Novom Sadu, Novi Sad je dosta jak, baš jak, ovaj, za, za dizajn i tu umetnost. Ali da možeš ti da ga osmisliš posle Cijelog tog, celog tvog iskustva koje si prošao, video, predavao si na tom istom u Italiji, je li tako, na skola politehnika ti Ne, da nisam, predavao sam u Indiji, sam predavao, predavao sam u Bugarskoj, predavao sam u Češkoj. Pa zvuk... eto iz tih perspektiva yes, profe, yes, profe, profe, guest speaker, guest yes, speaker, yes, speaker, ajde. Guest speaker sam. Pa znaš kako, Mašo ja, ja, ja ne smatram da sam dovoljno, probaću da odgovorim pitanje, ne da sam dovoljno stručan, nisam razmišljao mnogo o tome, neke stvari mi padaju. Ja bih volao da se, da bi dizajn zaživeo i umetnost u Srbiji mora kultura da zaživi. Znači, ne moramo mi da menjamo univerzitet, mi moramo pristup kulturi da menjamo. I to je jako teško, jer kultura je na margini, već duže vreme. Ti ako uništiš kulturu jednog naroda, ti ćeš uništiti narod. I to, ja to nisam bio svestan dok nisam istoriju krenuo čitam. I ako bi srednje škole već krenule... A jedan od stubova? Velikih, velikih. Ako bi srednje škole krenule da edukuju malo više kao umetnosti i da se pokaže ljudima mogu stvarno dobre pare se zarade u tome pogotovo sa strancima kad se radi. To bi već krenulo jako da prosperira. Vraćamo se na video igrice. Uh, mi smo igrali za nula para. Jako sitne su pare bile tada kad smo mi igrali. Ali Luka, velika to je sad ljuma. ono Sad su ono, nagrade ono, po izlec. 10 miliona su nagrade sada u svetu i tada i kod nas su velike nagrade. Ali ne kako to promeni okruženje celo. Ti imaš sad roditelje koji teraju decu da igraju video igrice. Da. A samo zašto je profitabilno? Zato što je profitabilno. E, ali isto tako, a, tako isplivavaju najveći talenti. Ti pokažeš da je nešto profitabilno i onda će da dođe mnogo dece i onda isklačeš talente, i izvučeš iz toga. Ja ne kažem da ne mogu iz druge načine, evo mene na koji sam način da. došao. Ali ovako ćeš da imaš pristup više ljudi koji su možda zainteresovani. Ako pokažeš, na kraju dana pare vrte uvek svet. I to je to jako jednostavno. Umetnost ne no, može da spavlja. To je istina koju moramo da kažemo. Umetnost je lepa. Ne možemo bežimo od nje, ne možemo bežimo od nje. Ti radiš manje projekte da bi onda završio knjigu koja je veliki projekat. Ja ti trebaju pare, ti moraš finansiraš sve na kraju dana. I jednostavno, pare su neophodne da bi se bilo koji projekat završio. Ali i da bi se živelo. I ti sad ako pričaš konstantno, ovde nema para što se umetnosti tiče, nećeš imati ni studente umetnosti. To je jednostavno tako odlazit će uglavnom oni iz bogatih porodica. Jeste, pa dobro, i dizajn, studije dizajna su skupe. Yes. Znači, to nije yes, uh, yes. kao ekonomija, biznis, što možeš u inostranstvu za 1000 evra godišnje. Te akademije su po 20.000, hiljada, 30 i ti sad moraš da budeš zaista ekstra talanat kao ti da bi oni tebe od mora, njih koji dolaze i sa prestižnih univerziteta, sa jačim portfolima primetili da ti daju stipendiju. To je istina. Ja sam od hiljadu ljudi, nas je dobila. I ja, ja izuzetno smatram da sam imao sreću što sam dobio, ako ću budem iskren. Imao sam jake radove, ali mislim da sam imao dosta sreće. Dosta sreće jer sam radio jedini 3D. A koja ti je bio inspiracija o, tokom tvoje te dizajnerske karijere? I dan danas, da li postoji ta ličnost koja ono... Kako ne, kako ne, ja imam toliko inspiracija. Zvezda vodilja. Ma ja imam toliko inspiracija, ja se toliko inspirišem raznim stvarima da to nije normalno. Da, i... odakle vučeš te, to sam tela te pitam. Znači, ne znam, ja kad gledam avator, ja ne znam gde je James Cameron sve one objekte izmislio, kako on to sve uradio. Gde ti nalaziš te za sve te tvoje radove koje su toliko futuristički, to nije nešto što mogu ja sad da vidim bilo gde. Pa to se, to, delom sam takav, rođen sam takav, i majka i otac su mi takvi, pa kombinacijom njih, stvarno je tako. A delom, istraživanjem, ti čitaš konstantno i pokušavaš da unaprediš nešto. Jednostavno pokušavaš nešto novo da izmisliš. Ja kad sam dete bio, moj otac se to mrzeo, kupi mi Lego kockice, da mi je signa s Lego kockicama i onda se ljuti što ja ne sklapam po uputstvu. Uvek se ljutio na mene zbog toga on će sada da kaže nije to nikada bilo kao i svaki otac, to se nikada nije desilo e A... pa tata ne može javno na žalost <laughs> <laughs> da dakle ima reč sada <laughs> ali se dešavalo da je mrzeo da radim takve stvari ali ja sam i kod dete još ja sam te onoš novo, pa napravim auto od kartona auto ceo od kartona i uzmem motor mu ubacim u električni niko ne razume zašto sam to uradio ta, to su neke stvari koje su mene volio sam mnogo da čitam mnogo sam volio da čitam, iako se odrastao u kraju kako sam odrastao, ja nikad štreber nisam bio A sam voleo da čitam i sport i da čitam i to su dve stvari koje se preklapaju kod mene. I moj dizajn ako vidiš jako je edž i te linije i ostalo su iz sporta. Da, to je sporta, čelik, to sporta, je... Onako. To su sve onako, baš mašina, teška artiljerija. Da, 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 to je to. <laughs> da, ali um, kad smo kod tih radova i pošto su jako originalni, uh, moram da te pitam i da se osveru na ovu sad aktuelnu temu, ovaj chat GPT koji, koji to je ajde ne konkretno taj se nego neki drugi, kako mu je ime? imao? Uh, mid Journey, Dale i Stable Diffusion. Tako je. kradu um, vaše radove. Tako je. I onda u suštini ajde objasni šta su softveri bolji tiš nego ja. E pa ovako, znači dešava se to da su izašli ti softveri i oni ulaze u datoteke trenutnih od dizajnera i umetnika i vade iz toga i sklapaju slike uz pomoć drugih slika. To je to je jednostavno objašnjenje, pokušavam da sam sa somarom da ga. Znači, cela poenta je da uzima od modernih umetnika sa ArtStationa, na kom sam ja usvojio, mm. tu je ogromna datoteka i on od njega uči kako da uklupi druge slike. I sad on grabi po internetu i skuplja. I glavna poenta je da nema tog ArtStationa odakle on skuplja. Devijana Art, ArtStation to su veliki Dobre. te sajtovi. On ne bi imao pojma da sklopi. on uči na njima. Ali on krade naše radove. I sada to dolazi do toga naravno uh, imaš dve struje, jedna koja je za, druga koja je protiv. Ali mnogo smešno da ta što je za Svi oni kažu mi smo umetnici, onda ih pitaš čega ste umetnici, pa ja sviram klavir, ja sviram violino, pa ti jesi umetnik, ali ti nisi dizajner, ti, si, ti sviraš violinu, znači i oni sada ti ukucaš, napišeš, hoću to i on ti izbaci jako dobru sliku. To u momentu nije primenjivo u industriji, jer na primjer dobiješ scenu i dođe ti ja direktor. Treba da ga modifikuješ. Da, kaže ti ja direktor, ali bit će eventualno. I nije... Da li se vi dizajneri plašite tog momenta? Naravno, apsolutno se plašimo, ko kaže se ne plaši, to laže ali se ne plašimo ni da, da napravimo katastrofu oko toga i da pogoramo unazad. Desilo se to da se umetnička zajednica, ona je bila raspačana. Oni su nas targetirali jer oni su stali muziku prvo da Aha. A onda su skapirali, bože, šta ćemo radimo s copyrightom? Pa ajmo na ovo što nije copyrightovano. I, ovaj, i onda su krenuli da otimaju šakom i kapu i da se šire i da mnogo zarađuju. Trenutno vrede 40-50 milijardi kao kompanija. I onda je bila priča ej palite šta ćete vi proteinas. Međutim mi smo se skupili, osnovali board council u svakoj zemlji i td po jedan čovjek i to se nakupilo i tuži se trenutno. Oni se tuže trenutno i Amerika je pogurala taj slučaj sa čeka se do 3 do 5 godina se čeka, mi smo za 3 4 mjeseca došli. to je jak jak bio. Dobro, dokazi su vam. Jaki su dokazi bili? To je baš baš malo onako istraživali I postoji nepisano pravilo etičko u zajednici umetnika, koje nije bilo, nije bilo potrebno da se napiše. Zakoni se menjaju, ti si pravnica po profesiji, to smo pričali, zakoni se adaptiraju. Ti sad moraš nove zakone da imaš. Jer e AI koja je jako strašna stvar. Zašto? Iz dva razloga. Prvo što u prirodi čoveka je da vara i laše. Znači, koliko god se trudi, dosta ima toga u prirodi. I to, to je jednostavno tako. I sad ti nekome daješ alaca sa može da varaka i laže kako hoće. To je jako opasna stvar. I da, li, da i dolazimo do toga da već na univerzitetima studenti ukucaju chat i oni im napišu. Ne, mogu da pa ja sam postavila to pitanje na LinkedInu, izvinite, obrazovna zajednica iz akademci <laughs> reagujte. Šta ćemo sad sa esejima, sa domaćim da. zadacima, sa research paperima, sa ostalim, mislim, evo ja sam ga testirala. Mislim, to to je... Ludilo je, stvarno je ne, ludilo. Ne, stvarno je ludilo. Ukucala se, ne znam, piši mi esej na koju god temu, šta god, sve može, sve pokriva i duplo je brži, svaki mjesec je sve napredniji sve i sve... više... I sve više informacija Tako skuplja i, i, imaš umetnika koji su u fazonu, pa on ne može ovo sada da radi... Ali moći će. Pa moći će, o tome se radi što će moći, morate malo dalje da gledate. I, ali se radi o tome da nije etički, ti imaš neetičko pravilo, nepisano pravilo umetnosti. Mi ne krademo tuđe radove, Znači, ne kradeš jednostavno. Uzimaš delove tuđeg rada, pa ga prebacuješ u Photoshopu, pa ga lepiš. Imaš tehniku photo bash, gde se uzimaju slike, pa se lepe, pa se menjaju. To radi i AI tehnički, ali mi ne krademo tuđi stil, pa ga preklapamo i to je nepisano pravilo. A druga stvar je... Da li postoji kompromis među vas i AI-a? Zašto pregovarate? On je tu, neće da pregovaraju. Bezobrazni su, jako su bezobrazni stalno se pretvaraju da su otvoreni, neće jer imaju milijarde na računu, niko od njih nije umetnik, ne razumeju na nekom emotivnom nivou šta rade, oni vide brojevi, oni pričaju da će utopiju da nam pruže. Mi se apsolutno ne slažemo s tim da je utopija, da će da mi AI radi sve ne kreativno, ne, a ja ću ne... da kopam rudnike i ostalo, ono što je sve nekreativno dok ti radiš sa AI sve kreativne poslove. Nema poente i dosta ljudi nas je, uh, u početku jako malo ljudi podržalo. Isto kao i sa knjigom. Jer u tom momentu, pogotovo influenceri, o influencerima svašta mogu da kažem, znači, influenceri, oni srednji, mali, znači, su toliko dizali da taj AI u, u vazduh da bi digli sebe, jer je algoritam tada ludeo sa tim, i ono, tato, tato, tato konstantno drži neku polu stranu ka AI-u ili između, i nikad ne ide. I onda se desila tužba, koja je krenula pre dve nedelje, oficijalno, to se to sve mesecima pripremano, pripremano I onda je krenula tužba i mnogo se poznatih priključilo. Sad su instituti krenuli da ih tuže. Eee, sve se sad... ali obrazovne institucije, će uskoro isto da počnu umesto, mislim, njihovo brže rešenje napraviti AI koji blokira ovaj AI. E, pa sada mi tražimo AI vrlo jednostavno koji će stavljati watermark preko i da prepoznaje AI. Artwork. I to je to. Pa to je to da koji prepoznaje da je to napisano. Ali ima to ne odgovara, zato što kada imaš preko, sve da ide. To veštačke inteligencije. E, pa to se sad i radi, ali to je laž. To je laž. I onda tako neke stvari, ono, saznaš da glavni čovek, na primjer, koji je za AI, je ovaj kako se zove protiv AI-a isto. I igra duplo igro, igra jednostavno. I ti si ufazano, pa čekaj, nemoj da si igramo ovako, hoćeš vamo, hoćeš tamo. I to ima gomilu, oni su toliko zakona prekršili da to nije normalno. I ja apsolutno sam siguran da će to morati da se restriktuje, jer nije humano. Ima jedna priča koju mi često umemo pomenemo, bacači plamena. Bacači plamena su bili ekstremno efikasni u drugom svetskom ratu i vijetnamskom ratu. Ali su tolike posledice ostavili po žrtve koja izgorede izgore da je to katastrofa bila. 82. su izbačeni, nisu bili humani. Ne može žatoviš, on jeste možda završao posao kako treba, ali nije human. Ostavljaš žrtve sa isto je sejajom. on nije human. Kraj priče. Veruješ li u pobedu? Apsolutno. Apsolutno. Ok, fingers crossed što bi rekao. E, hvala. Evo, lepo. Evo... hvala. lepo. <laughs> Dužemo da se to različi. Mislim, ako, ako uh, ima jedna sada druga stvar koju ljudi ne pominju, to smo isto gledali kasnije. Dve stvari. Mi smo probali e, uh, taj AI model da, da ne koristi naše slike. Ja ne mogu ti objasniti koliko je to loše kada on ne čita sa naših... Kad... Nemo da dakle, pravi inspiraciju. Pa ne uči, ne uči, jednostavno ne zna odakle, ti ne znaš našto to liči. To liči kao kolaž. A onda se oni ljute što mi to zovemo kolaž. <laughs> Mislim, nema... jako, jako su drski, bezobrazni, ali smo i mi. I mi smo na drugu stranu. A druga stvar je, Ispostavlja se da kreativnost vrlo redka stvar u svetu. Danas i tekako. Pa Uvek. izvini, sve najveće i najlepše građavine istorijski što imamo na svetu su nastale i ha i kada. Yes. Recimo i jednu koja je u moderno vreme nastala da ne uključuje ne, neki, ne znam, sličan dizajn nečemu već slično što postoji. Znači, znaš, ne znam, ništa originalno u ovom veku. Bukavno u ovom veku ne znam ništa originalno. Znaš da je najružnija zgrada na svetu? Te. U Beogradu. Koja? Proglašena. Televizorka u bloku 28. Joj, okej, okay, Znaš, nisam na ovoj bloku. Znaš to izgradi? Ko? Ja. <laughs> Moj otac je odrastao, to, tamo je odrastao i ja sam bio par godina. Znači, to je najružnije proglašena od strane francuske neki radio to arhitekta i proglasili su najružnije zgrade na svetu. Yes. A stvarno je užasno, sad kada je pogledaš, mislim, ja imam emotivne uspomene, detinstva, deda, baba, ali stvarno kada je pogledaš katastrofa. Ali kreativ, kreativnost je izuzetno redka. Zašto? dobili su alat koji može savršenu sliku da izbaci, šta god tražiš, samo ti treba... Ja samo u dizajnerskom svetu, kažem ti, pisci i ostalo, sve, sve ovo, ovo ugrožava, ubija kreativnost svima. I ovo ovaj je lakši način, a mi smo poznati ovde da, da volimo lakši no, način. Da, pa, da, Ovo je nama došlo ko poručeno, da, no, pa, ti no. ne razumeš, pa to će glorifikacija chat GPT ostalo. Imaju da neki influenceri već koji glorifikuju. Pa naravno, zato što ima lakša život, pa napišem čitav kontent za tri meseca unapred, napred. On ne mora više da smišlja šta, šta da obuče, šta da uradi, kako da plasira proizvod. To sad radi chat GPT. Da, i dešava se to da ta kreativnost kada pritisneš dugme, mi 99,9% radova vidimo. Patike redizajnirane, Marvelovi, DC-evi karakteri redizajnirani, koje već ti dizajneri vrhunske rade, vidimo... Poznata... A kako piča. se ti ljudi nisu pobunili? Mislim, to su ljudi koji polako, ono... Polako, polako, to ti je ono, mi smo se kasnije zezali pa smo kucali, svi smo platili pretplatu pa smo iz kucali Mickey Mouse. Jer Mickey Mouse kad se Disney probudi, to je kraj. Ne smeš Mickey Mouse odbiraš. Da, sadiraš. Mickey Mouse je stvarno... Mickey Mouse je kad... I namjerno smo kucali onda iz zezanja, mislim. I onda kad je krenula tužba se desilo to da mi Johnny rekao, ljudi mi imamo klauzu 11.3, ja mislim da se zove, niko ne čita te u gore kada se... To je I agree, I agree, I accept. Bukvalno, i svi su se agrivali, piše tamo, mi ćemo tužiti sve ljude koji rade protiv copyrighta i uzimaju tuđe stvari. Pa čekaj, mislim, totalno, ono... bukvalno South Park epizoda se sada dešava, ali prava... Distorzija sad... realnosti. Distorzija prava realnosti, znači, sad oni hoće kao da tuže svoje uzere. Šta?! kao vi ne, vi razbijate kopirajte ste vi uzeli od Disneya, nismo mi mi smo vam pružili ali mi nismo to uzeli ok, silicon valley things i to je to jednostavno pa dobro ali ok, nadamo se će borba da se da neće ugroziti ove prelepe, prelepe je, kreativne dizajnere i da kreativnost neće umreti znači i ja sam protivnik svega toga tako da evo ovim putem podrška hvala ja se nadam ali ništa drugo naša vrednost će da poraste to definitivno uvek se desilo da poraste vrednost Ima, ima, ima neki ljudi koji pričaju kad je krenula mašine i tada. Ja uvek volim da vidim obe strane argumenta. Jednostavno nisam onako odričan skroz. Hoću da vidim da neko argumentuje kako treba. Ima, na primer, priča kad je došao fotoparac, vi su se slikari uplašili. A dobro, šta god na ovo da se pojavilo, pogotovo još ako ljudi ne znaju mnogo o tome, uvek je scary. I za naš narod je to... Oh, yes, Kao, gotovo. I ono, ne, kraj. Ne, to je kataklizma, to je gotovo. Više neće postati zajedni, neće biti pici, neće biti, ljudi biti ljudi. Kasir, ka... ne advokat, neće biti ni kasirka. Znači da. kad je bio self-checkout, kad su napravili one da, kasirke, da, da, da. malo ne, gotovo, više kasirke. Ne, ne, ne. ne može, imaš zakone koji te štite, autoindustrija je to prva, ono, znaš, roboti se pojavili. Sada ljudi da. preferišu tim robotima, čak imaju veće plate. Mislim to je onako jednostavno zaštite te zakoni, pravnica si znaš, zakoni su tu. Imaju, ja postoje limit. Human rights, toga. human rights, to je to, jednostavno, naodno yes. ne mislim u Srbiji su human rights onako klimavi dosta, ali Pa to no, nije samo u Srbiji, ali, na međunarodnom Oazij, nivou. Vi na međunarodnom <laughs> nivou su klimavi institucije i mehanizmi zaštite i tako dalje, tako da tu tek treba da se stvari rade. Jednostavno rešit će se to onako ne nema šta ja apsolutno verujem u to i znam da mora se re, da će se reši ali ide meni u korist to I... to sam htjela te pitam gde ideš dalje mislim ok ajde ovo će se nekako razrešiti doći se do nekog kompromisa na kraju mora da mislim ali gde ti vidiš sa sebe da li si dostikao dostika svoj maksimum je li ovo ono najbolje što možeš ili dalje pošto ti si rekao da si ono perfekcionista da testiraš svoje limite probijaš ih Gde je kraj? Gde? Ne znam gde je kraj. Ja ne znam, ali samo idemo napred još. Ja ne znam, ja ja mislim da se ja tek krenuo sada. I ostaćeš sad solo, preduzetnike, preduzetnički? Ja ću ime da ostanem solo u tom svetu. Ja ne želim da to menjam jednostavno jer ide dobro. Ne vidim sebe, mislim uvijek ću raditi za korporacije. Ali ova knjiga mi je primarna sada. Završavam sa Sonijem knjigu sam završio pre mesec dana, bukvalno to konstantno sam... ćeš se najaviti i gde da isprte? Hoćeš neku, ne, ili to još uvek ne znaš? Pa da... ja znam šta hoću, ali šta će se desiti, ne znam, jer ima tu gomila peripetija i sa Kickstarterom, Indie, Gogo, kad sam i to jurio i stalno me vodio nekim pogrešnim zmenima, više ne smijem ništa, kažem, knjiga je trebala 2020. izađe, pa sam se ja naljutio na Hollywood, bio zbog tih ponuda drskih i ostalo, i bila je priča ti nije dovoljno razvijena, e onda sam rekao sad ću da razvijem i priču. I onda sam razvio i priču i sad imam to je treći deo da je priča cela razvijena. Ako tebe uvek nije teo da dobro, ma ne trebaš ti ovi, ma to treba drugačije, ali to su ti neki momenti da ja verujem da ću na kraju napraviti neki bum. i da ćemo na kraju da... Hvala. Da, da, da se yeah. možda par godina sastanemo i da samo pričamo o Inside 44. E, znaš kako, ljudi mi govore, često napričaš ti još jedan. Ja uvek kažem, nema šanse. Ne, toliko energije je energije otišlo na to. Pa dobro, svi ti veliki dizajneri, svi veliki uvijek su imali to nešto što ih je izdvojilo. To je ta jedna stvar. Pa stvara. da. Uh, ima, na primjer NFT kad je krenuo. Da. I čula, ne znam si Čudo nisi ušao u to. A odzirom... prodao sam neke je, bio sam u tome, ali nije mene to radilo. Ben Mauro je meni prijatelj. Ben Mauro je prodao Huxley svoj, tako, zradio je grdno Koliko to je meni je abstraktno? Znači, meni je milion ljudi pokušao da objasni NFT, kriptovalute, abstraktan taj svet, metavers i ostalo. I sad kao, to su neki, to su sličice. Znači, kad mi kažeš to sličice, ja se sećam od 90-ih razmenio slične futbolere. Je, i dalje se kod hotela ja, ja moga, Moskva, i dalje da, se, se kod I sad kao objasniš da su to neke sličice da mogu da na, nacrtam kolekciju čičak liša i da. da to ima vrednost miliona. Pa, vrlo je jednostavno objašnjenje, to mene jako ljuti što ljudi ne umeju da da bave se time. Vrlo jednostavno, slike su dobile kod i od momenta kad imaju kod na sebi, binarni sistem ih prepoznaje i unikatne su. I ti ih prodaješ i one su, one jesu digitalne. Ali ti da bi ušao, koliko ja sam ukapirala da bi ušla to tržište ti moraš nešto da uložiš. Ne ja, ti imaš taj mining. Ne, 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 ti imaš taj mining. Jednostavno pritisneš što sad košta jako jeftino. Bilo je po 50 dolara, 60 po slici, sad pala je cena. Mislim, Ethereum, on šeta, na Ethereum se maksimum to, on šeta dosta, još uvijek je nestabilna valuta, sad se koliko toliko je izravno. I ti imaš jednostavno unikatnu sliku, kao, kao unikatnu, sad idemo pravi život, imaš ovu skulpturicu ovde i ona ima kod na sebi. Da? I ona postaje autentična. Uh -huh. I to je tvoje više nije od umetnika i to može se preprodajem u rast i desilo se to da sada ti imaš trag kod koga je sve ta bilo umetničko delo jer konstantno kod se upisuje i oni sve malverzacije pre, kad prodaju lažnu monalizu to ne može se desi više i Ben Mauro je ušao to on ima Huxley projekat koji je sličan mom isto 8 godina radi mi, smo, mi se znamo dobro i upoznali smo se na, u konferencijama o svetu Ja nisam u tom svetu Monti, izvinim se, se Ben Mauro, ali <laughs> Ben Mauro, da, da, Ali velika, mnogo mi je drago, on je čovjek prodao Hollywoodu već, krenuo je sa NFT-om, milione je uzeo i ovaj meni je mnogo drago, zbog njega jer je pokazao da može i on je meni takav veter leđa dao te 2021. 2020. Pre, 2020. Bu, korona je bila. Bukvalno da. samo ako vetar kad se video da je on uradio, ja sam rekao ja ću, ali ja nisam bio spreman za NFT. Ali se... Pa ja se baviš sad, gledaj Pa mi, ljudi mi često traže, hoće da kupe. Ovo bih svi, svi tražili da kupe. Ja nisam bio spreman to da prodam tako. I dosta ljudi je tražilo. Imao sam i ponude i od velike kompanije i svašta nešto. Ali to nije moj put. Ja takav osjećaj ovde imam. Dobra, ovo Oni... ovaj si radio s puno ljubavi. Ovo je tvoj život. Mislim, tvoj pa život da. u knjizi. Tako je, tako je. Moj, Emotivno sumaru. si vezan. Ja mislim da ne znam da kako ćeš ti ikada, kao ne znam koliko para ti ponude, ti si svog sebe dao. No, ovo su ovdje to najmračniji, najsvetliji svi neki momenti koji si prošao, mogu da razumem vezanost. Pa vezanost jeste velika, ali za jedan dobar dil ja ću dati ovu knjigu gde mene ne isključuju iz priče. Ja sam imao pregovore s Hollywoodima. Hollywood, Hollywoodima. Bog, pa Hollywoodima. Hollywoodima, izvini. Sa Hollywoodom sam imao pregovore s producentima, sa nekim jako poznatim. I nije to lepo išlo. Bilo je parčanje. Pa dobro, to je surov svet. Mislim, to je Jeste, što... ali kad ti ponude hiljadu dolara za celu priču, da uzmu prava na deset godina i kao mi ćemo te isplatiti, ti znaš da te neće isplatiti jer se razumeš i ovo pravo, ko zna koliko umetnika tako palo i onda si onako hiljadu dolara. Mislim, malo te i uvredi. E, mene da. se to toliko iznervili, sad sam bio, rekao sam, sad ću još jednu priču da napravim i to sam i uradio, još dodatna knjiga. Jer ja sam, na kraju, kad sam video potencijal svega toga, ja sam teo nešto grandiozno. Ja ne sanjam malo. Ja sam to si rekla da, na početku, je, samo veliki. Smak. Ljudi su me često pljuvali zbog toga. Smeli su mi se iza A leđa. to je zato što većina ljudi Ne, sanja ne, ne malo. Sanja malo. Da, sanjima, sanja, malo. Ona ne zna, zna da sanja je veliko. To je smisao ako sanju veliko da su to bajke i okolina ti stalno govori ovde kao, ma, dećeš ti, znaš ti koliko tebi treba. To kao, samo tebe Hollywood samo čeka. Samo tebe čeka. Samo tebe čeka dizajn svet. To, da. to je, to je meni bila glavna rečenica. Samo tebe, Darko, čeka. To, to su mi redovno pričali na svim slavama, proslavama, rođendanima. Samo tebe. I onda mi još napale da pričam i onda završi onda me preseči. Kaže, A samo pa to završe onu srpsku slavu, lomi se pogača i ostalo i Darko kao ja za Matrix, ja ću za ovo da radim kao da, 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 Darko. ajde ti malo. <laughs> to je bez bio, to je bez ja s tim ljudima više ni ne družim, ali stvarno je bez bio da me naložeme nalože me da pričam, jer ja sam, ja imam pasiju veliku, ja krenem pričam, mene malo zapališ, ja ti pričam, to je moja velika strast, ja krenem ti pričam, i onda me bez obrazlog sreća, samo tebe čeka Hollywood. I sad kad je krenulo, Oni su i meni dalje pričaju za leđa, ali na jedan drugi način. A, dobro, <laughs> znači, da. to, je, to je tako jednostavno. Vrlo je bitno čovjek da se okruži sa pravim ljudima. I ja to moram da kažem. To je par da gosti, u ovoj ovaj, gosti u ove misije ispomenulo koliko, i, koliko kad su padali sami, kad su ljudi odustali od njih. Jer svi ljudi koji su negde sedeli ovde preko puta mene su imali neku tešku životnu priču koja je ono... Brvo se desila tama, onda sam ugledao svetlo na kraju tunela i desio se, vau, wow, život, kakav, kakav sam u stvari sanjao. I uvek je bila poruka, moraš da imaš ipak ljude koji veruju u tebe i prave ljude. Ne moraš da ih imaš stalno, ili ako ih imaš stalno, onda ne guraš svoje limite. To je moje vidjenje. Jednostavno, ne, i ne dokazuješ nikome ništa. Mislim da je dokazivanje izuzetno bitna stvar da ti pokažeš da nešto. Jer ako te svi tapšu po leđima, niko nije dobar dizajner postao tapšući po leđima. Ja ću uporediti sa kolegama sa Megatrenda. Ja ne znam da neki imaju karijere sada. A tapšali su ih po leđima i bili su im jako bogati roditelji i mogli su ih tapšanje po leđima ume jako kontraproduktivno bude. A zašto prave ljude? Šta Dobre mi... Maš... sreće, ti imaš tvog tatu da kažeš, ma Darko, ajde moram. <laughs> to je toliko dobro, <laughs> to, ispalo tako, na kraju. Ne, ja, nemoj sad, da, da, da ja mislim danas. ovo nešto vrhunski, kao, Darko kako je ovo glupost, I molim. dan danas, i dan danas, to i dan danas. Ja sam se šokirao kad sam bio to u Torinu, kad, kad sam fakultetu bio preko, kako oni to polajto onako sa manirima ti objasni možda ovo. Da, malo si nese, on tako, bacio u Bacio obre u smeće da, je šta je obre, jesi, idi bre, napravi našto novo. I to je bilo tako u našoj kući jednostavno. I to je, i to je, ja mislim, jako dobro, kao mlađi nisam mogao hendlo. Ima je skapiro, to jeste poenta mog života. A pod pravim ljudima, mislim, jako je bitno okružiti se sa pravim ljudima, ali kad, ljudi, kad kažeš pravi ljudi, Ljudi odmah asociraju uspešni preduzetnici, bogati, lepi, razumeš, imaju mnoge prideve koji smo isprogramirani. Uh, ja po pravim ljudima mislim oni koji se uklapaju sa tobom. Ja kad sam pominjam ove momke iz Counter Strike-a i ostalo, ja nisam razumeo koliko se mi uklapamo. Ja nisam volio njihov životni stil. Ja njih sad obožavam jednostavno i oni uradili bi sve za mene. I oni onako, jednostavno, cela to klapanje ko smo mi šta smo, smo bili neke Rubikonove kocke koje su zajedno trebale se ukupiti. Mi smo toliko drugačiji, ali idemo jedni uz druge. I... A dobro, vrednosti su vam, temelji su vam, verovatno je isti. I oni prave svoje projekte, ja ih mnogo podržavam. i oni su krenuli 2015. Jedan od njih je sad gost na biznis pričama, to sam ti pomenuo, Lave, evo da ga pozdravim. Pozdrav za kolegu Vladimira. Izlazi sada epizoda, da, la, la, da Vladimir što vodi, izlazi sada baš, mi smo krenuli su isto vreme. a dobro da on će izaći pre. Je ali, najbom. ali smo svi krenuli sa tim bebećim koracima. I mislim da je jako bitno imati ljude oko sebe. Ali izvini, ako preskučiš bebeće korake Dobro. i odeš odmah na veliki, pa ti nećeš ništa ono znati da ceniš i sedbe kako se desi, ako propadneš, ja ne znam, malo ljudi to podnese. Znači, ako ti doživiš uspeh masovan, da ti je bi Matrix na početku karijere došao i da si tu došao na, na nulu, ne znam da bi ti bilo isto kao ne Ne bi bilo, apsolutno ne bi znao kako druge klijente da privuče. Između ostalog, i to sam video Ja sam, ja sam učio na svojim greškama mnogo i na greškama ljudi oko mene. Koji oni nisu ni smatrali greške. A to je dobro jer svi mi uh, uglavnom uh, nećemo kao da ne priznajemo te tuđe greške. Kao, moram ja svoj put, moram ja da padnem, moram ja okay. kroz zid. Ali proći ćemo i mi kroz te greške. Pa da, jeste. Evo na primjer, uh, ljudi sa Megatrenda su mahom otvarali svoje brendove kad su završili fakultet. I onda su s pomoć veza svojih roditelja dobijali klijente. I ono što sam ja video tada... Meni je bilo vrlo drago što oni nalaze klijente i što to ide tako lako. To su lepe zarade bile baš, radili su stanove, fashion design itd. I onda se ispucaju ti klijenti. Ispucaju se, ne, ne možeš ti doživotno da imaš klijente preko tata i mame. I preko bogatih prijatelja. Ovde često ljudi u Srbiji umeju da se kače za bogate ljude i da misleći preko njih da naprave svoju karijeru. To se ne dešava. I onda ispucaš te i nemaš više klijente. I kako sad nađeš klijenta? Kako nađeš ako ne, nemaš klijenta? Kako, gde ćeš? I ja, a ja nisam imao klijenta, ja sam to video se njima dešava, ja sam onda na brendu svom radio kako da razvijem da ja stalno privučem nekoga ko će radi sam. I to je bila cela poenta, ja sam video njihove greške. Oni dan danas ne priznaju svoje greške. I to je sasvim ok. Ali ja sam video da ću ja napraviti identičnu grešku. Svaku grešku koju sam napravio, ja sam pokušao da ispravim. I da je sumu sumarom da nekako napravim da ona radi u moju korist. Jer te greške su me obogaćivale. Znači ne znam, nisam znao ekonomije ništa prvih pet klijenata nisam pare vidio, dinar nisam vidio. Onda je krenuo prvi ugovor, pa pravo malo, pa kako ide isplata, pa ovo, pa ono. I korak po korak evolviram. Ali sam obgrlio te greške, desile su se, ja sam odgovoran za sve i za dobro i loše sam ja odgovoran. Ljudi neće da odgovaraju za loše stvari. I to vidiš i u narodu. Neće, uvek se prebacuje. Ti odeš kod doktora... A Vučić? <laughs> nije Vučić. Ti odeš kod doktora, medicinska sestra prebacuje doktorki što ti nije zakazala, doktorka prebacuje njoj, ova čistačici, i ne, nema odgovornog. Ne, ti nemaš odgovornog, ko je odgovoran? I onda taj sistem se ruši. Zato jeste sistem kakav jeste. Dobro, mi nemamo tu individualnu odgovornost u smislu da mi kao pojedinci kažemo sebi, o oh Bože, kako sam, stvarno sam pogrešio. To, to je to nekako i stidljivo. Lakše je mnogo ovog pored tebe, komšiju, brata, familiju i ostalo, nego, nego sami da priznamo da je ovo Absolutno. i to naše delo. Absolutno, sve je naše delo na kraju dana. A u duhu toga, Da bih za kraj uvek ima poruka gledalcima. I uvek kažem mladim gledalcima, ja se izvinjavam stvarno, <laughs> sigurno se si stariji ljudi prate, ali nekako vajda kako mi je ekipa koja dolazi uvek mlađa, pa stalno mladi gledalci. Ali ajde, najviše je inspirativno za, za mlade ljude da ovo gledaju, jer oni se sad grade i tvoj put je stvarno inspiracija. Ti si wow. ono od nada, zvezda i sad i dalje ko zna gde da ćeš završiti za par godina ako se sretnemo imać, o, inside, želim da se otvori. prva stvar, Darko, Dobro. ako se vidimo, a hoćemo za par godina opet u emisiju želim inside ovako. Znači, čita podcast kao vidite ovo, ovo, ovo je biljka u stvari liči na... Dobro. na... da ovo ispričamo sve. Ispričat ćemo sve, pošto je ko ovo samo se prepliče sa životom, to sam ti pokazao, ispričat ćemo sve šta je inspirisano. Ali poruka za kraj. Poruka za kraj. Joj, Maša, sad još do... <laughs> sad gde si me našla? <laughs> pa ne znam koja bi poruka, ali ja mislim... Pa dobro, ti si imao to putovanje, dizajnersko i spiritualno i životno i setback i uspeh i da nemaš i da imaš i nekde iz svega toga, suma sumarom se svede da na šta? Suma sumarom se zasniva na hrabrosti, ali ne na hrabrosti, ne na hrabrosti kako mi znamo da ti prolaziš glavom kroz zid, nego hrabrosti da uvidiš svoje greške. I apsolutno stojim I da imaš tramotu. Da sramota je, mora se prevazići jednog momenta, znači mora da se prevaziđe, ali ako ostane dugo zaglavljena, vodi u neki bespovratni put depresije i katastrofe, jednostavno, kako to se ne iščisti. Meni se to iščistilo, pa sam sada srećan i zadovoljan čovek, kada da sam nastio tim putem, to bi bilo no, bi kataklizmično. Ali definitivno sa tim, kad prigrališ greške, kao ja 2015. imam taj kompjuter i od male lopte praviš veliku loptu. No, Dede moja lekcija, mala lopta, idemo ka velikoj jednostavno. To je bila mala lopta, taj kompjuter. Eventualno lopta narasta toliko da nisam mogao je pimpujem više, onda su drugi problemi došli i to sve stoji. Ali poenta priče je Ja smatram, i zaista stojem iz ovoga što kažem, iz koje god porodice dolaziš, iz kakve god, iz kakve god religije, iz kakve god, ko boja kože nije bitno, mislim, ovde smo svi beli mahom u Srbiji, ali kakvi god da su ti uslovi. Uzmi te uslove, nemoj da, da, da ljubomoriš što drugi imaju bolje uslove u tom momentu, jer to nije tvoj put, i apsolutno ih iskoristi i budi racionalan sa njima. Budi racionalan s njima dokle su im granice i gura ih dotle, pa će se otvoriti nova granica. Jednostavno, nemoj da pristupaš sa negativnim stavom da je sve proti tebe ni. To je put, to je tvoj životni put. A život je dug, nije, nije zaista nije šprint ko što sam ja pokušao u početku marat. Moram da sad, moram da sad. Da, da. Ako ne, ne, ne. ne bude sutra, ja sam propao. Ja 25 ništa nisam, nemam posto, nemam ništa. Kraj. Znaš, <laughs> to, to te stvari... Te, To što si sad pomenula, jako mi je drago da pomeneš ovaj, kako se zove, to svaki narod ima ono... Burnout. Kura. Pregoriš u 20-im. Ma nešto imaš burnout, nego to što ti svaki narod nameće ti neki život. Ja sam sa 20 pa. imao kuću, ja sam sa 25 eh, imao... Ne, izvini, prvo se vrši... Stani. Znaš kako ide. Završi fakultet. Dobro. Ako ćeš mazda... Ok, dobro, sad to, ali ti moraš fakultet da imaš. A onda, vreme je za želje da izbujili udaju. Dobro. Onda. Prvo dete, sad će drugo. Kad ti treća, ako nema dete, to je problem. E, i to je, i to ono, i onda imam jednu rečenicu koju pametim, ne znam koja je rekao to u mom okruženju, kao, pa čim toliko ljudi ide tim putem, mora da je dobar. kao, ok, okej. Znaš... ok, ok. Išli su i mnogi u Dafina banku, su 90-ih išli, pa su otišli kod da su otišli. Mislim, gledaj, nije, nije sad sad da mnogo ljudi, nego se radi o tome, to nametanje, mora da se čovjek istrani. Ja sam imao tu sreću, moji su mi nametali definitivno fakultet neke stvari, druge mi nisu nametali. Ali, na primjer, to nametanje samo sebi da ti moraš dete da imaš, da ti moraš da imaš dečka, devojku, drugare dobre i ne znam šta. Nema bre svako isti životni put i nema svako dobi. Ja, ja gledam sada, na primjer, eto, pomenula si decu, brak, itd. Ja sam još uvijek neoženjen. I ja se neću oženiti do momenta dok ne nađem pravu devojku za sebe kakva mi treba. Jer ja se, ja, ja ne smatram, ne mogu ja da skočim u neki kalup, da bi svi bili zadovoljni oko mene, da ja budem nesrećan Ali, sa to ja. A mnogo ljudi to radi, jer to je pritisak. To je pritisak, ti moraš dete da imaš, ti moraš ženu da imaš, ti moraš kuću da imaš, i onda se nikada ne uzemljiš dovoljno i ne smiriš dovoljno prepoznaš pravu osobu, nego pogrešno modiš. Da, zato što pod pritiskom, pa ti, evo, kao dizajner, sad je toga ne znam kakve rokove, koji tempo, pa tvoj auto ko zna na bi ličio. Pa, u ovaj, moraš, moraš da balansiraš. Mislim da nešto, neke stvari ipak traže vreme i ipak traže trezvanu. Naravno, i nije svači put isti. Nije, ja sam možda imao tu kataklizmu u početku, pa sam kasnije. Neko će imati jako lep period u početku, pa kasnije će pobukne. Neko će se ženiti jako mlad, ali će imati jako dobru porodicu. Neko će se ženiti jako star, sa svim iskustvima će jako lošu porodicu. Nepisano je. Život je jako interesantan i mnogo zanimljiv. To je ono što najbitnije. I ne predvidi, možda i naravno svega što je ne Izuzetno, Izuzetno ne predvidi izuzetno ne život. Ima toliko sa tih influencera koji ti buše mozak na jedan način da budeš. Imaš toliko uh, ljudi koji ti buše. To je jedna tako onako velika ludost i kalupljanje zaista i zaglupljivanje samog sebe. Jer mnogi ljudi pate ako nešto ne urade. U ovom, u ovom regionu... Ja sam... Pa kompleksi se pravi. Nisu kompleksi, to je jednostavno ima tu malo i uh, predaka itd. Ovaj, u, u nama. Na primer, ja ću vrlo i direktno budu, imaš žene koje se u 33. nemaju dete, njima je život propao ceo, nema veze sve ostalo šta su dobili. I sad oni dozvoljavaju da neko vrši pritisak na njih što nemaju decu u tom momentu. Čekaj bre, polako, znači nije još suđeno bilo. Kad poželiš, što ćeš i dobiti. Sve u životu što sam poželo, to sam dobio. I to je stvarno tako. I Ali dobro i loše. jako je bitno da kažeš gledalacima, bar ja tako verujem, da, jer ja isto što sam požela desilo se, ali to je ono kao imaš fiziju. I ti nekako radiš na tome. Ti čak toliko ta vizija jaka da ti ni ne znaš da radiš na tome, ali to se dešava. I vajda zbog te jačine koju ti imaš u glavi, ta slika koju si ti zamislio, nekako se te stvari nameću. I ti samo treba da vajda prepoznaš to. Mm, ali da je št... to za tebe. Naravno, naravno. Proživećeš. Zato što ljudi misle kada uh, kad si mlad, sve ti ide jako lako. Mali kad si. Odluči ti se osnovnu školu, hoću tu osnovnu, uglavnom mi upišeš, hoću tu srednju, glavno. Ali uvijek si imao ideju gde hoćeš da ideš. Ljudi oko 25. više nemaju ideju gde idu. Pa to su prelomne godine. Ja ne znaju znači više ljudi. Ljudi se, uh, meni često, <laughs> meni često dave da mnogo brz život živim. Z, imam 35 sada, kažu mi pre. Ja smatram da sam tek sada krenuo. I jednostavno, ja gledam ljude oko mene, osedeli, očelavili, decu napravili i tada, sve to lepo. Ali nekako je samo stal život. I neki imaju, ja ću da ja to uvek napomenem, imaju velike pare, to je uspeh u Srbiji velika, ti imaš velike pare, ali njihov život je tako onako, kao sve su krenuli da venu. A to je zato što nema širu viziju. A šira vizija je šta ću kasnije. Ja sam takav, ja moram da nešto radim, ja moram da se nešto krećem, ja, ja volim život. Možda je to došlo od toga što sam diabetes, dobio sam 13 pa sam uvek mislio da sam... Imaš nešto što te konstantno pominje da ipak moraš da budeš zahvalan konstantno svaki dan. A to mali broj ljudi prepozna jer misle da je ovo je zagarantovano, ovo je zagarantovano, sve ovo je zagarantovano. Kako je sebi na glavu stavilo, ovo je zagarantovano. <laughs> pa ne, ali stvarno, sve je zagarantovano. I nekako nemaju te osjećaj zahvalnosti, je stvarno je jedna super stvar. Jer kad počnemo, kad uzmemo papir, napišemo, ne znam, pobrojimo šta mi sve imamo, To je kao, ali to se podrazumeva. <laughs> da, dobio sam, to, to se podrazumeva. Znaš, ono kao, u Indiji kad sam bio tu sam skapirao koliko ljudi nemaju ništa. A opet sa druge strane koliko imaju... Ja dok sam bila na Kubi. Eto, na Kubi. No, to, te, se to, je, to, to, to je tek, ono... Mogu mislim, znači da isto, ono, znači budem, sedim u restoranu, mislim, jeziva situacija, sedim u najluksuznijem restoranu, sedim, vode me... Najluksuzniji njihov je ovde kao naš, ono, kao usput ove rošće što jedemo. A dobro, ovde nije, ovde, ovde su ogromne, a nisam nao je tako na Kubi da je... Bilo tamo. bar kad sam ja išla. Uh, u Indiji su ogromne razlike, sedim, znači imam LCD display, 2017. vrtim i jedem, i gledam preko puta, preko puta čovek, uh, motor popravlja sa kamenom, sa kamenom ga popravlja, ima šop i popravlja ga sa kamenom, i ti si u fazonu, Bože, Bože. Srbi, Srbije je civilizacija. Srbi ne razumeju koliko mnogo imaju. Znači, <laughs> moraš, moraš da ideš da putuješ, da kadaš svet i onda ćeš shvatiti koliko trebaš zahvalan za ovo, mislim... Najžeš se, najžeš yes. ro, Imaju robove u Indiji, eto, to ću da vam kažem. Imaju robove. I ne sme me gledao u oči, ja sam bio. A ja gledam, rastužio sam se, na, bio sam na svadbi tamo, sam bio u Indijskoj. Gledam ono i ne mogu, moj želovac ne može svari to. Ja sam otišao sa pola svadbe, kasnije pobegao sam, jednostavno nisam mogo s tim da se izborim. Robovi je, znači, i ti si u fazonu, dođem u Beograd, takav je kakav je, Srbija takva je kakva je, ali mi nismo robovi. Mi nismo robovi. Ako poruka za kraj? Mi nismo roboti. Pa to je to. Darko, hvala ti puno na izdvojnom vremenu. Hvala ti puno što si mi učinio čast da budem prva koja te intervjuisala na ovaj moj mali, mali podcast. Ko, Koji... Hvala Mašo I rašće siguran sam. Biće sve veći i bolji. I da se zna da si prva za budućnost da kad ovo eksplodira, da se zna da si prva me dovela u Srbiju, jer niko pre nije. Hvala ti puno nema čemu. Dragi ne gledalci, ja bih samo da napomenem ono što uvek zaboravim na početku, a to je da subskrajbujete na moj kanal. Subskrajbujte se. Tako je, i da mi pomognete da ga održim i hvala vam puno na pažnje. Vidimo se u sledećoj epizodi.